Here we go now. Here we go now. Here we go now. Here we go now. Neki kompromis, brate, da ne mora da živi u Srbiji, ali ne mora ni da bude ono obavezan na Rusiju 100% vremena. Pa dobro, ali on hoće živi tamo, valjda, pa nek devojku, živi, ali napravio bi opet, kažem ti, kompromis. Dođi, budi ovde malo, vrati se. Misliš malo, a brate, podmažeš. To ti je ipak superstar, brate. Sad ćeš da budeš zadnji na plane. Dobro, sad će Wonderful da dođe. Jeste. Pričamo o Spiritu za one koji nisu shvatili. Dobrodošli u još jedan podcast, tu je vratio se Kasad. Kasad, koji ti je ovo put? Tipa pa ne znam, s obzirom da sam krenuo od početka i onda sam bio isključen. A bio si... Cancelovan. Da, bio je isključen, nije se isključio. Jasno. Ne, koji? Četvrti, peti možda put. A prvi put u LAN-u? Prvi put, drugi put u LAN-u. Ne znam da smo testirali ovaj kadar. Da, bio je u LAN-u. Bio sam u LAN-u, sećaš se pred... ono kad si rekao za Monesija. Tačno. Eto, odličan uvod. Šta kažeš, mantu, a? Mantu može da, ono... da se oprobu u Valorantu. Malo, da. Ne, ali dobro, evo, prošlo je pola godine, jel? Pa li ima koliko pola godine? Pa prošlo je pola godine od kad je G2 pravio izmene, jel? Tako, tako je. Da, tako da, je. Da. I kako ti se čini sad, Malik? Šta mi se čini? Mislim, Mones je dobar, okej.
mislim, male klinac je, ima sve što treba da bude onaj elitni snajper, jel? Ali Gedba nije osvojio ništa. Jel? Pa dobro, to stoji. Nije bio ni blizu da osvojio ništa osim onog prvog turnira. Tako je. Major, ništa. Dallas, ništa. Blast, ništa. Proliga, ništa. Jasno. A dobro, ali na Proligi su imali ono, igrao je Amanek. Šta mi briga, ko je igrao? Poenta je ništa, je li tako? Jeste. Mislim, je pitanje za Gedba ili za Monesija? Ako je za Monesija, Monesija je odličan. Dobro, za Monesija. A šta misliš, G2, šta ti škripi? Što misliš da nisu osvojili ništa? Ona je anchor pozicija na CT-u, što im igra Jax. Katastrofa. Znači, JKS treba da upadne. Znači JKS da dovede, da. Dobro, bilo je pitanje kao da li dovoditi Jekindara ili JKS. A Jekindar bi... Ne znam, to je previše agresivno. Nema ko da igra poziciju tog anchora onda na CT strane. Ko će da igra? Nema ko da igra. Ne može Hunter da igra to. Ne može Nikola da igra to. Ne, Jekindar ne može da sedi u stolici uopšte tokom celog meča, kamoli da igra anchor. Sad će treba im JKS, treba im defensivan igrač. Dobro, šta se dešava sa JKS-om? Bilo je, mislim, znam da ste vi dosta bliski i sarađivali ste godinama, a bila je priča da on nije hteo OG, da je valjda bio na... Pa nije OG imao da ga plati. Complexity-u ili njega? Complexity. A, šta a dok njemu još ugovor ima da se Complexity ima? A on je popisao valjda 3 godine. Uuu. Ostalo je još dosta. Ali on je šta je fora, taj Complexity, oni da su pametni, oni bi njega zadržali da im igra za dvoje ekipi. Pa, ali ne, hoću ti kažem da ili to... Ili prođe da ga skinu sa knjiga više, prodaj ga za koliko možeš, čovječe, srčati pare, pojede sve, čovječe, razumeš? A ne igra nigde. A ne igra nigde. Šta sam ja na njegovom mjestu, ja bih možda i sam gađu da platim deo onog buyouta, da smanjim platu prvih 6 mjeseci, da se to izravna i onda posle 6 mjeseci mi se poveća plata. Mislim, ima, nego su ljudi budale, da se izrazim tako, stvarno. Ne znaju ni ti agenti, ne znaju ni igrači, ne znaju ni organizacije, niko ništa ne zna kako da organizuje, nego samo eto tako lupetaju neke brate brojke i kao ne može, eto ili može. Produkcija umira od smeha od prvog minuta za to. Ha, mislim, budalaštine. Pogledaj, zagrej, molim te. Pa jest tako, budalaštine, mislim, to je neverovatno nešto što ja gledam i muka mi je. Bre. Ja sam razmišljao da odem da ono, ne u Valorant, nego u... Ne znam, ono, Call of Duty dodem. Samo da se pomerim od Kantera više i organizacije. Što bre čovječe, gledam šta rade, pa kao bre, pa kao bre. Dobro, ajde, teo sam i to da te pitam. Evo, prošlo je i od toga pola godine. Ti si, čini mi se, od decembra januara, bez ekipe. Da, januar. Pa, pa tako je našto. Mislim, potražio sam vest, mislim da sam vidio da je 5. decembar. Ali dobro, pa, sve dobro, to je i, to manje više. Ali... Mislim, nije da si bio neaktivan. Videli smo te pa, i u Katovicama, da, i videli smo te Proliga, i sada Rubet. Ali što se trenerskog posla to tiče... Pa neću ni ja da prihvatim bilo šta, ja sam to rekao odavno, neću ja sada počinjem iz neke, ne znam, ekipe, osim ako mi se nešto u mozgu ne okrene, pa da krenem opet od nule i da ono, osedim još više. Ali, pa izgleda može. Znaš šta je fora? Što, ima tu neki pregovori, su tu su, dešavaju se i vidjet ćemo u off sezoni da će nešto se desiti. Ako vidim pravu stvar, prihvatit ću, ako ne vidim, šta ima veze. Nije to sad nešto. Dobro, kako ti se čini ovo? Mislim, ti si to radio i ranije. Sad će se ono, dok si trenirao ekstremno, ti si već počeo da radiš kao talent i sad već godinu dana iskustva. Vrhunski. Pazi, ovo je, to je toliko manje stresa, jer da su dani duži, znaš. Znači, znate, vi vežbamo, ono, radite te cast, radite ko zna koliko dugo već. Kad se otegne, ono, pa stalno, znaš, dugačak je dan, naporan je, crpljujući, ali nema nekog psihičkog stresa, da kažeš nešto, ono. Pa ne radiš sve njom, moći gleda. Radim s Jankom, brate. Radim s Jankom. E, dobro. Ima istine i u tome. Teo sam te pitam, kad smo već pomenuli ekstremom, yes. A mogu biti malo da se uključiš, ajde, možemo, ćeš da krenemo s onim što ti predložio? Pa ajde. Ajde, izvoli velju. Tvoji će predložiti da me bombarduju pitanjima. Tako je, da te bombardujemo kratkim pitanjima. Čekaj, za ekipe. Da te bombardujemo, šta misliš, evo, prvo i osnovno? Šta misliš o Vitalityu? Da li će biti da osvoje nešto? Pa mislim da mi je vreme da osvoje nešto. Jer, ono... Dobro, čekaj, misliš da mogu da osvoje nešto? Pa, mogu. Kad imaš zajevu, a možda osvojiš uvijek. Tako. Bilo šta. Znači, pa, dobro, dovoljno da odigra jedan turnir toliko dobro da ti možda osvojiš i... Ono. Ali da će u kontinuitetu da osvajaju, mislim da sam očekivao više od Misute. Zato što mislim da nema ono Duprije, opet jeste on entry, on je oštar i on je sve to, ali nije to Duprije iz Prima njegovog, razumiješ.
treba im neko ko je, kao što je Navi doveo ovog Perfekta ili Bita ili tako, nekog onog koji zapravo ima impact neki ogroman, razumeš, a ne, mislim tako i doprinosi tu i tamo iz nekog meča, razumeš, ali ne u kontinuitetu kao što je Biti i Perfekto ili Inters, znaš. Dobro, meni je čak palo na pamet sada, pošto je Šoks izašao iz Likvida, da li da ga vrate umjesto Mislica? Ma kakvi, nema, treba je neko koji ono, može neki frag da donese. Treba im, razumeš, ono, konstantni pravi Šoks, nije taj lik, jednostavno ne može da se uklopi. Pa koga oni dovedu? Oni dovedu Jekindara. Pa imaju već entry, ali imaju hard entry do pa dobro, i Misuta i Duprisetu menjaju faktički, smenjuju se. Onako, to ne bi leglo Duprije, znaš, kad je, ko je bio tamo, Kerbe je bio u Astralisu, Duprije se čovjek izgubio, ne zna da ide. Znaš, bio je onda čim se vratio Magisk, to jeste vratio kad su uzeli Magiska, stavili ga na defanzivnu poziciju, Duprije je ono gurnuto da bude napred, i onda su osvojili tri major. Znaš, ali ovaj... Ne znam ko im treba sad, ali definitivno da osvoje turnir mogu, da osvajaju turnire u kontinuitetu još ne, nema šanse. Ti si imao, dobro, pola godine je prošlo, taman je za presek. Ti si mislio da će biti najbolja ekipa na svetu? Pa nisam mislio da će biti najbolja ekipa na svetu, ali sam mislio da će biti jedna od ekipa koja se bori za trofeje. Naravno uz Naviju, sada Fejz, uz potencijal. Dobro, evo, igrali su finale, a da, zgazio ih Navi. Pa dobro. Pa dobro, Navi zgazio sve. Jeste. Na koje možda navedu? Dobro, eto ti sledeće pitanje, Kasade. Koja je najbolja ekipa na svetu, Fejz ili Navi? Face. Sada Face. Pre bio Navi, ali su imali ovaj problem svojim likom, Bože, sačuvaj, ono šta je ono bilo. Jeste. Ja stvarno sam u šoku i dalje. Da, dobro, ja koliko sam shvatio, on se tu nešto oprao, nešto je on išao na neka testiranja i za sve one koje ne znaju pričaju o Bumiću. A šta je radio na onom stolu, tačno? Šta radi u onoj fotelji, je bolje vidjeti. Otvaja. Ne, mislim, naš. Otvaja čovjek šećer. Mislim, nije ni bitno. nije ni bitno, na kraju poenta je što mu je ta devojka, žena, šta god da mu je bila, poremetila mu ceo život. Iako su mu govorili, nemoj to da radiš, ono, pričao je on simple kad je ono izjavio na onom streamu ili gde je već bilo, da su mu govorili svi, čovječe, alo, si ozbiljan. Jel džabe kad ti je on zaslepelo ga to i krenuo je pogrešnim putem i evo, sam je sebi ono upropastio. Nikakvi testovi sad tu ne mogu njega da operu. Pogotovo zašto je on odstranjen iz najbolje ekipe na svetu. Ma gleda. Dobro, opusti Bumića, što misliš da je Fejz trenutno bolji da si gledao u Blastu? Zato što ima je... Zgazio ih i Navi. Dobro, jeste, ali gledaš celu sezonu, pogledaj šta se dešava. I Fejz ima elitne igrače na svakoj poziciji. Elitnog igrača i jeste, Carrigan možda nema neke sad brojeve koje ti, a svi ostali imaju, on je dobar in-game lider i šta je uradio s njima. Sve ostale pozicije, Robs i ta pozicija je elitni igrač. Entry, Rain, elitni igrač. Opet tu, brate, one kao star pozicije, kao što je ovaj Twist, elitni igrač. Sniper, Broky, elitni sniper opet. Znači nema nigde rupe, nikakve. Jeste da ovo online što su sad igrali, ovaj Rubet i ovo tvoje, mislim, imali su problem u Dallasu što ih je Navi ili kojih je ono dobio, ne, Cloud9 ih je dobio, a Blast, na Blastu ih je dobio Navi, da. Jeste, pa mislim, pa ne možda očekuješ ti od njih da oni, nije to 2018. i 16. da je jedan tim da možda dominira cele sezone, ne može. Svi igraju dobro. Dobro, ne kažem da može, ali Navi ih je baš zgazio. A dobro, dešavaju se takvi mečevi. I meni delo je Navi da im ne fali nešto mnogo. Meni se čak čini da bi Electronic mogao bude bolji igrač nego što je bio, zato što igra malo aktivnije pozicije sada. Ono što je Bumić igrao, igra vezu tu, igra rotaciju. Ko će da im bude taj peti? Oni sad imaju sa onaj SDY, ali... Dobro, to jest problem. Ko će sad... Mislim, oni su u prošlosti pravili dobre one trade-ove, da kažeš. Ne trade-ove, ali... Dobre poteze su vukli što se tiče opet Bit, Perfekto, Simpla su doveli tako iz onog, kako zove onih tim, neki bio, ne znam ja. Pa dobro, mislim, doveli Likvida, iz Likvida. Ne, posle Likvida je on otišao pa je napravio onaj svoj neki tim i onda su ga doveli tu. Mislim, naprave oni dobre poteze, nije. Samo pitanje koga će sad dovedu i kojim je najbolja opcija. Pa nisam siguran da će to biti SDY, ali opet s obzirom da je Bit došao iz Akademije, ja stvarno ne pratim i ne znam kakvi su ti klinci, ali sigurno da ima još nešto da se iskopa. Jer opet CS imaš talenta koliko god hoćeš. No. Pa dobro, ali očigledno da i oni imaju taj neki problem, mislim problem, trenutno politički da, mora kontekst da bude, i onda da, ne može da bude Rus i tako dalje. Da li ne može da bude Rus? Pa može, možda pod nekim uslovima. Pa jeste, ali se preselio i šta već su oni kao postavili kao uslove. I Perfekto isto, Perfekto valjda živi pa, dobro, pazi, u Kijevu. Neće ni taj konflikt rata da traje ne znam koliko. Pa neće. Mislim, nadamo se da.
ali ne bi trebalo da traje, ne znam koliko, jer opet ne, da ne ulazim, znalo će tu ulazimo u neke političke teme sad, ali ima tu ovaj dosta stvari koje ono se nekako ne pominju i ne priča se o njima. Ali poenta je što neće to da traje za uvek i mislim, ono, opet uvek može se nađe neki kompromis, ali baš me zanima koga će dovedu, to je ono. A što misliš da je SDY nema šansa da znaje? Pa ne znam, ne znam. Nisam nešto zagledao mnogo, ni ovaj Blast što su osvojili. Igrali su dobro, ali opet simple, čovječe, on čovjek nije s ove planete, razumiješ, on ti je čovjek nerealan. I ovaj, sa njim možeš da staviš koga hoćeš tu, razumiješ, on može da poboljša bilo kog igrača tu. Ali... Ja nisam mogu da verujem, ti ne znam, gledao si Blast, mislim gledao si mečeve. Pa po neki, da. Finale protiv Vitalije, tebi sam prepričao tu scenu, ali nisi ni ti radio, pa ja moram još jedno, meni je bilo nevjerojatno, Vitalije ti uzima pištoljku na Miražu, na CT strani, druga runda, ide se Eko, kupuje se, to jest baca se simplu Hero Kalash. I on ide u palatu, kuću A da pikuje, i dolazi do kuće A i pikuje one sve linije, džunglu, stairs, to, i nikoga nema. I on potrči levo-desno, bukvalno potrči namenski levo-desno da ga ispikuju, dođe za Evu, ispikuje ga, dobije metak, i onda Apex dolazi iz džungla i pokušava beži, i dobije on metak i oni uzmu tu rundu. Neverovatno, čovjek je namerno istrčao da bi izazvao duel i onda ih je polupao. Nema, čovjek je stvarno najbolji na svetu, nema šta. Nikad se više neće roditi neko ko je toliko ono dominantan u kanteru. Nikola ima je možda najviše impakta imao zadnjih godinu dana što se tiče ono rundi i ovo i ono, ali ovo je neki drugi ono skroz fazon, jel? No. Mislim, ne bi mogu da poredim jednog i drugog. Nikola je isto ono, nevjerovatno, isto je ko s druge planete i on kad ga vidi šta radi, čovječe, nerealno. Ali G2 ima druge svoje druge probleme, znaš, ali ovaj, simple je lud. Šta ti kažeš, ko je bolji, FaZe ili Navi? Ko je bolji, FaZe ili Navi? Pa ja bih rekao FaZe pre svega zato što Naviju fali taj peti. Realno, dok ne znamo ko je taj fiksni peti i dok ne vidimo kako to izgleda, nisam siguran da možemo da kažemo. Jako je, ajde, jesu pobedili u posljednjem meču, ali sad... I za mene i dalje znak pitanja to uvođenje elektronika. Koliko god to možda dobro izgledalo na malom uzorku? Meni stvarno deluje, Elek je sjajno. Jako dobar igrač, da. Ali meni deluje da bi on tek mogao da bude još bolji sada kada je u par navrata igrao i entrija, ono što je Bumić radio na te strani, igrao je i te rotacije na cete strani, prosto više u akciji. On je bio sjajan u onoj njegovoj anchor poziciji, ali... Ali ako se desi da on padne u formi pa krene da se muči pucački, pa kako će to da se odrazi na njegovo vođenje? Pa dobro, ali tu dođe u igru Blade. I meni je, ne znam šta ti misliš... A imaju problem sad sa kompozicijom, sigurno. Vidjet će, moraju da dovedu tog petog prvo. Da, znači, da se oni smisle da će da dovedu petog kao in-game leader, ili će da dovedu petog kao nekog ko će da bude tu zamena za neke, za elektronika, jel? Ili, mislim, zašto će ovaj da bude in-game leader. Da. To je sad već, ali to je mislim da će oni rade u off-sezoni, da je ono, da će iskoristiti off-sezonu da bi se to smislio. Tako bi trebalo u nekoj teoriji da se uradi, da sam ja na njihovo mesto, ali vidjet ćemo, ima još ovaj Kel. Dobro, idemo dalje. Rekao sam ti da ću te pitamo, mada već je 15 minuta smo utrošili na dve teme, ali nije baš bombardovanje. NC je odigrao kasade koliko? Tri finala? Tri finala. I nije uzu trofej. Jel misliš da stiže neki trofej ove godine za Madena ili... Pa, do ovoj konkurenciji teško. Teško? Teško je konkurencija, ako uzmu Dextera, možda i uzmu neki trofej. Ali ovaj, u ovoj konkurenciji je stvarno, ako misliš na trofej, ono da nije... Da, neki veći trofej. Čiđa Pidža kupne, nego da je Kelm, ono, Kelm, teško. Stvarno teško. Ne zato što su oni loši, nego zato što je konkurencija prejaka. Što imaš Navi, FaZe, G2, Heroic. Dobro, misliš da im fali samo snajperista? Mislim da im fali snajper, sigurno. I opet, nisi odušenjen hejtu, a? Ne da se nisam odušenjen, nego nije konstantan. Razumeš, lik mi jedan meč izgleda kao elitni snajper, drugi meč izgleda kao da sam ja uzao snajper. Razumeš? I onda to ne može. S takvim vrte snajperom ne možeš da budeš, očekuješ Tyrion titul. Ali ovaj, ili će onda postane ono konstantno dobar, ili će da nađe novog snajpera. Ako hoće titule. Pa dobro, kao što smo pomenuli, oni su produžili sad sa njim ugovor. A mi smo primetili istu stvar, Hades malo igra, malo ga nema, nešto kao Mantu. Mantu ga malo više nema. Nema. Dobro, dalje, Cloud9. Šta bi mogli pričati za Cloud9? Oni su uzeli ovaj Dallas. Da. I to dominant. Jest. Pa još. Onako. A u finalu možda još i najdominantnije, ali sve u svemu i gubili su oni 1-0 i od... Da, vraćali su protiv FaZe-a, čini mi se i dve mape su tako je, vratili. Tako je, tako je.
Nije, mislim, okej. Trebalo im da li oni, trebalo im je definitivno. Šta misliš, da li na Lanu sad možemo očekujemo bolje? Lakš, da, da, sigurno. Zato što im je trebala ta LAN titula. Znači, ono sve što su osvojili, oni bilo je, da kažeš, online. Tako je. Važno, da kažeš, jel? Ovo ostalo su i onaj turnir u Mađarskoj, koji nije nešto sad specijalno bio jak. Bio je major, tu su polufinale, još par nekih onog turnira gde nisu nešto se proslavili. Kelm prošle godine je bilo četvrtfinale, su gubili od Feza. I to je to, trebala im je prva titula, razumeš, ono na tom LAN nekom da. Okruženju. I uzeli su je. I to su i uzeli, i bile su skoro sve ekipe tu osim Navijel, tako. Da. I ovaj, to je dobro za njih. Možda se očekuje onda da će likovi da stvarno budu ono, takmičari za titulu u nekom drugom ono, jačem eventu. Pa realno deluje da imaju sve što treba, samo bilo pitanje tog. Imaju odlično, imaju odličnu kompoziciju, stvarno. Mene je iskreno, ja sam malo šokirao što oni izgubili od Biga ovo pre dva dana. Jeste, online je i pomenuli smo im par puta i Šab mi je skrenuo pažnju da je ipak online, a Mahom se igra, jel, pošto se igra u Evropi, igra sa nemačkim serverima, da, Big je igrao kao kod kuće, malo te ne, kao Holanda je igrao. A da li je, koja su pravila, ne znam, ako jedan, da li mora da se nađe neki neutralan... A ja verujem da se nešto banuju ili biraju serveri, ali mislim, Nemci su generalno nemačka centar Evrope. Pa jeste, ali možda Rusima i Nemcima... Više odgovara neki drugi server zajednički, kada voleš da pogleda podele ping. No. Ma nije ping problem. Big je odigrao online big kako igra. Searson je uzeo, izdominirao je stvarno. Mislim, pogleda taj matchup, svaki LAN oni koji su odigrao. Pa i onaj u Budimpešti, razumiješ. Mislim, Širo je dominirao tu, Širo dominirao. Odigrao je stvarno dobro, a sad Searson je odigrao još bolje na online. Tako da i oni su osvojili sa stand-inom i ono, ima tu ono, nemaš pritisak, ima dosta faktora. A inače što ja sad ne bi se brinuo da sam Cloud9. Čekaj da se vratimo na G2, pošto je sljedeći na listi 6 trenutno na svetu. Ti misliš da oni promene Jaxa i eto titule? Ja mislim da oni ako su već uložili toliko para koliko su uložili, je li tako? Znači da li su, koliko je bilo, 600.000 su imali za Monesija, pre toga su kupili Nexu i Huntera, pa su kupili Nikolu. Pa su prodali Nexu, pa su ne znam ja šta sve radili. Ajde da priuštimo još jednu kupovinu i da završimo s tim. Just. I ti misliš da je to? Jack zamenjen i to je to? Ja mislim da je to. Nikola Nemanja i Monesi su kortu. Znači. Dobro, dobro. Aleksi... E, taj deo mene brine. To je deo koji mene brine. E, sad Aleksi. Mislim, ti, koga bi ti stavio na in-game lidera ako ne Aleksija? Pa ja mislim... Doduše, ajde, znamo da je Nexa otišao zato što kao on navodno nije htio da vodi. Pa ne, ali ja, na primjer, mislim da je Nexa ostao, a da je Monesi došao, oni bi već imali titul. Ha, ne znam. Kao što su igrali, na primjer, finale Majora, samo su igrali sama nekom na snajperu, pa su opet bili, rekao bih, blizu. Ali opet... U Katovicama su izgubili od Feza, da je Nexa bio ingram lider, ja mislim da oni to osvajaju. Ne znam, zato što ono, nismo unutar dobro, rad sobe, jel, pa nemamo pojma što se dešavalo. I šta je istina, šta nije i ko je hoće da vodi, ko neće da vodi i zašto je ovaj otišao i zašto se onaj vrati i tako dalje, nema pojma. Ali mislim da je da nema veze to s Nexom. Mislim da je generalno pozicija ta koja treba se popuni je ta CT strana, da im treba neko ko može da, na koga mogu da se oslone u 9 od 10 rundi, jel tako? No. Da ne mora Nikola da iz konektora brine da li će ovoga da pregaze na sajtu Miraža svaku rundu ili će on zaboraviti kako treba da odreaguje ili nešto. Jax je oštar u duelima, stvarno li ubija i dosta je pozitivan i sve to, ali no. Moraš da upgradeš. Jednostavno, mislim, mora te neke stvari u organizacijama da se, i timovima da se više prevaziđu. To, ja neću kao da se otarasim ovog lika zato što mi je on dobar lik. Jest. A šta me briga što je dobar lik? Sam ja došao ovde da pobeđujem ili organizacija me plaća ne znam koliko hiljada da pobeđujem ili da ono se držim za ruke s nekim i da se družimo i da kačimo na Instagramu storiju. Koga bre boli uvo bre? Jel razumeš? Dobro, ima i toga. Če, ono, došao sam tu bre da osvajam. Ja sam Nikoli rekao u lice, pre ne znam ja koliko. Ti nisi, nemaš više 18 godina. Nemaš 19 godina, imaš 24 godine. Razumeš? I ti ćeš jednog dana imati rok trajanja. Tako? Znači šta hoćeš ti da ostaviš iza sebe? Hoćeš da ostaneš na nula majora? Hoćeš da ostaneš da nisi osvojio turnir 2 godine? 5 godina za redom?
I kao jedan od najboljih igrača koji ikada uvati od igre igricu. Tako? Hoćeš to? Ili ćeš nekog, on uvatiš da kaže, slušaj, dovedite mi ovoga, hoću ovo, ovo i ovo i tako i da osvojiš major i šta ti ja znam. I da napraviš svoju eru, Niko eru i G2 eru, gde ćeš osvojiti 2, 3, 5 majora i 10 nekih i Grand Slam i ovo i ono. A ne da je bolje da kačimo na Instagram, da smo dobri, nećemo sad ovoga zato što je on dobar ili ja se dobro... Šta me bori boli uvo, bro? Zato se zapošljava čovjek koji je ono neutralan potpuno na tu poziciju da će da kaže ok, hvala ti za sve što si uradio, stvarno sad ćemo da vidimo da ti nađemo najbolju moguću poziciju gde možeš da igraš. Dobro, meni deluje da je G2 takva organizacija. Ja, pa, pritom, okay. Nijedna takva organizacija ne postoji. Pa dobro, ali ja gledam, ajde ti pratiš LoL više, ali meni se čini da su oni u LoL-u dosta menjali. Ono u smislu kao da, baš da bi našli tu petorku. I onda su i onog Perksa prodali just, ili šta već. A možda ima nekoga ko se bavi tim koji je neki GM ili nešto koji je zapravo ono, nemilosrdan što se kaže u tim situacijama. Ali meni, ako bi, će neka organizacija to da radi, ja meni delo je bi to bi trebalo bude G2. A to bi trebalo bude svaka organizacija. Pa, pogledaj, dobro, da. Ajde da se uvatimo drugog nekog sporta. Ajde se uvatimo futbala, svi vi pratite futbal i svi koji gledaju arenu, jel, prate futbala, što je ono... Uzmeš Real Madrid, pa ne, najbolje da drže Fernanda Hierra, brate, ono, kao štopera, znači koji ima 59 godina sad, zato što je dobar čovjek. Dobar lik, dobar. Dobar lik, ajde, neko ono, a možda ga pretrči moja baba. Jurić može ga pretrči. Pazi. Na 100 metara. Na 100 metara. Isvred. Jure je poprilično brz. A jeste, ajde, znaš. Ili, znaš, uzmeš nekog, ajde da kažeš mlađeg, na primjer Buffona. On je legenda, ono, Hall of Famer, zauvek će ostati kao jedan od najboljih golmana. Ali čovječe, znaš, ono, kad dođeš do nekog momenta, doviđenja, hvala ti. Tako je. Znaš, ajde, idemo dalje. Do momenta kad ti Marko Gobeć da gol, mislim da je to već vreme za... ali, hoće ti kažem, i u ostalim sportovima ti upgradeš u košarci, ne znam, vidio si kako se, šta se dešava u NBA-u. Oni su nemilosrdni tamo. Kad se dešavaju trade-ovi, kad je ovo, kad je ono... E, to je počelo sada. Znaš, nisam vidio to... da je bio neki veliki trade. Pa za sad ništa sad specijalno, vidim da je ovaj da hoće da Kyrie pravi problem i da je ono sign and trade, hoće da jedino Lakers i dođe. Mislim, to je sad pričano za sebe. Ali poenta cele stvari je ti ne možeš više, znaš ono kao je, pa on je dobar i nama je super nam je ono i družimo se baš lepo na turniru. Svaki put kad ispadnem u osmini finale iz grupe, mi se lepo družimo do kraja nedelje. Lasser Westbrook. Mislim, o čemu pričamo mi? A vamo samo lova ide, ono. I onda se pitaju organizacije, pa mi smo kao, znaš, u minus ove godine, eto, tako, ne isplati se Kanter, ali mi volimo Kanter, zato što i uvek ćemo da ulažemo u njega. Pa ne, mislim, znaš, aj dokle više. Bore se sa problemima gde su se one sportske timovi se izborili pre 45 godina. Razumeš? Gde ima, znaš, ono, gde oni dozvoljavaju igračima da biraju ko će bude trener. Sam misli, odeš i pitaš, bre, Carvajala tamo i ono, Kazimira, izvini. Ovaj, šta misliš, hoćeš odgovarilo ti bude ovaj, Capello trener ili ako hoćeš možemo Mourinho. Javi nam, znaš, i onda ovaj im kažu, oni se dogovore s točionici kao, dobro, ali čekaj, dobro, to je bila priča sa Mosesom u Liquidu, ali tako? Ma ne bitno da li je Moses ili Liquid, to se dešava ne, danas ne, svuda. Ne, jasno mi je, ali ne je moguće da je to u svim organizacijama. U 99% organizacija se dešava. NC je jedna organizacija koja to nije dozvolila. I pogledaj NC kako je napravio strukturu i šta se dešava s njim. Oni imaju neke, nemaju neke ono, lude plate sad. Ne možda, oni u NC-u nemaju toliko, da kažeš, financije i nemaju neke ogromne plate. Stvarno nemaju. Ali imaju strukturu, imaju ljudi, napravili su ekipu, bre, zna se bre, taj, koji je trener, šta je figura tu, razumeš? I koja je njegova odgovornost? I ko je iznad trenera i kome odgovara tu i koja je čija uloga? Imaš igrača koji igraju i trenera koji je trener i GM-a koji je GM i ne znam, CEO-a ili CFO-a koji rade svoje bre poslove. Neće da mi dođe neki koji je završio za financije i me pita što nisi bacio flash na kratko ili što niste išli 3-2 posle timeouta kad su oni igrali 2-1-2 dole na midu. I ja šta da mi kažem tom liku? Kažem, hvala lepo. Jel se dešavalo to? Pa dešavalo mi se, da me zove čovjek i kaže, je li kao što ne proveravate desno na cobblestonu na midu? Pa ja ga oteram u ono. Ali dobro, meni deluje, na primjer, Navi mi deluje kao poprilično ozbiljna organizacija. Pa Navi, Blade je dobar u svom poslu zato što zna da prepozna talent. Recimo. Navi, ne znam koliko dali su mu odgovornosti, teško izboriti se sa Simplom. Simpli je jas najbolji ikada sve, ali s njim se teško izboriti, čovječe. Nije on cvećka. I ovaj, on radi dobar posao. Znaš ko je radio dobar posao? Astralis. Radio. Sad, radio. Ne znam pojma šta radi. Ali, oni ne rade ništa.
Ali hoću ti kažem da oni su radili odličan posao kad su doveli nazad Magiska, da. Tako? Da. Kad su uparili sve te ljude, kad su dali Zoniku i rekli su mu evo ti, izvoli, radi svoj posao, mi ćemo te podržimo s ovim ili s onim. I on je čovjek uzeo i odradio svoj posao savršeno, 100%, imao je igrače, imao je device, imao je Duprija, imao je Magiska, imao je kompoziciju, sve delove kao Faze što ima sad. Sve one elitne delove su imali, Glejva, da ne pominjemo. I ovaj, i šta se desilo? Šta se desilo? Osvojili 4 majora likovi, imali Eru, ne znam koliko turnira i sve. Dobra, su uveli i eto, i sad imaju sad problem ovaj. Fernando i Eru problem. Jeste, jeste. Zipnik, sedi tu lik, uzima par. Hvala ti, brate, za sve majore. Ono... Na primjer, Velja je ubeđen da Zipnik završava na ovom playbreaku. Da. Pa, ako oni, ja nada, se nadam da završava. Ako ozbiljno shvataju. Jer baš sam htio da pomenem Astralis zato što je bila priča krajem prošle godine ili ne. Zapravo se pričalo o kraju prošle godine gde je možda pre mjesec, dva dana neko iz Astralisa, iz organizacije, dao intervju kako je bilo loše što je Lakiju uzet snajper na kraju godine, kakve su to odluke. Bukvalno je, što kažeš, neko ko je završio za ekonomiju ili nešto, komentarisao kako su oni igrali, na što se Glejv prvi šokirao. Znači... Normalno se šokirao čovjek. Meni da mi tako kaže, samo kaže, slušaj bre, ajde ti da mi potpišu u platu sljedeću, da mi to ne kasni, molim te. Nemoj ti se brineš za mog snajpera. Kad budemo završili godinu, vidimo rezultate, vidimo ko je šta uradio. Dobro, čekaj, ajde, kad si već pomenuo Faze i kad to, kompozicije sve, da li misliš da Faze-u treba bolji trener? Jer meni deluje i priča je da Roban tu zapravo... Roban je izuzetno jedna pozitivna osoba. Ja sam pričao znači, s Nikolom. On je Fernando Hierro, jel? Ne. Hoće ti kažem u kom smislu. Prvo je bilo to, ja sam pričao s Nikolom o njim, o njemu i, ovaj, i, ono, i on je kaže da je dobar u to vreme bio za ekipu kao neko koje znaš, ono, možeš uvek da mu se obratiš, da mu znaš, ono, znaš, ono, da će uvek da ti pomogne. Da te sasluša. Da te sve, znaš, ono. Nije učestvovao u igri toliko, tada, ja sam ga opet pitao skoro i on kaže da je sad to promenilo, da je on počeo sada da učestvuje u, ovaj, u što se tiče same igre i svega ostalo. Sad ne znam do kog nivoa, stvarno, jer Carrigan je uvijek bio trener koji nešto nije imao sad potrebu da ima nekog sad stratega iza sebe, jel? Više je volao da ima nekog sad ove druge strane operativne, da kažem. Ali, ovaj, sad da li im treba bolje trener, značimo za nekoliko mjeseci. Znaš, i Carrigan ima rok trajanja isto, nije ni on zajedno sa Reynom. I oni imaju rok trajanja, neće ni oni da ne mogu da igraju do 2027. Razumeš? Jednostavno, to bi opet bila greška Faze. Jer oni moraju da naprave plan. Ok, mi imamo sada Core, Twists, Robs i ovaj Broki koji su po 22 godine. Tako imaju. To je Core koji treba da zdrži, ja bi da sam na njihovom mjestu gledao bi da ih zdržim još 5 godina. I oko toga bi napravio plan za 3 godine sljedeće, gde ću morati kroz neko vreme da zamenim in-game lidera i da zamenim entrija u Reynu. Jer Reyn ne želiš da postane sljedeći Olof ili Fernando Hierro, je li tako? Jeste on Hall of Famer, sve jeste, stvarno MVP čovjek bio, stvarno odigrao major vrhunski i dobar je on entry, ali za 2 godine od danas, da li će biti, da li će moći onda se takmiči sa Bitom u duelu? Pa ne može danas da se takmiči s njim. Pa ne, hoću ti kažem, da li može, nebitno, uzmeš... Bilo koga, ovih malih, mladih generacija, razumeš, to su klinci od 22, 1, 3, 20 godina, razumeš, da li će on moći s njima, da li će biti dobar u tom sistemu. Ali da se vratimo na Astralis i na Zipnix, ja ne kažem da je Zipnix truo igrač, nije, stvarno nije, Zipnix ima i dalje, mozak njemu nije ispario, on i dalje ima mozga da rotira, da klačuje, da ovo, da ono, znaš. Ali on nije u tom sistemu, se ne uklapa čovjek uopšte, pritom, ono, Blame ima bolji impakt, ima oštrije, više ono fragova uzima, ima naš ono... Jednostavno, zahvališ se čoveku na 4-5 godina koliko je bio tu, što pomoglo ti je da izgradiš ime ogromno, no. Legacy, eru, hvala ti. Nešto u organizaciji mu nađeš i... Ne u organizaciji, pošalješ ga negdje ako hoće da ide u neku drugu ekipu, hvala lepo, ispunjaš, plaćen si bio ogromno i donosi nam ogromno, a ne da mi tu sedi i ono, ništa, niti dobijem ja, ni dobije on. Na staru slavu ovdje. Njega će sada da prozivaju kako je loš, kako je ovo, kako je ono, Astrali će s druge strane da prozivaju kako je trula organizacija, trula ekipa, neće osvojiti više nikad ništa i ko dobija tu? A pritom organizacija gubi pare jer ga plaća ko zna koliko. I ko dobija tu? Niko. Zašto? Zato što tamo neko ko je završio ekonomiju se pita da li će ovaj da bude snajper ili neće. A dobro, čekaj, ajde, i ti si spomenuo to,
benchuješ Zipniksa i ko dođe? Pošto ima sad baš mnogo danskih igrača. Pa nije na meni su... da im nađem, ali ja... Kad prve... te budu platili i stavljeni da budeš GM-a, onda će počneš o tome da razmišljaš. Tako. Ne, ali evo, realno, sad ne znam što se dešava sa refreshom, ali on je izašao iz Heroika, tu je Gade je na benchu u Device. Uvek. Mislim, i dalje. I to je isto jedna od onih fascinantnih priča koje ja ne razumem i dan danas. NIP se predstavlja kao jedna organizacija koja je ono kao neka naša elitna organizacija. Kupili su device za milion ili koliko već? Ne, mislim da je milion bila priča. Milion? Da. Da zaokružimo. Ajde, da zaokružimo. Jeste kao da je stojno. Platili su ga milion, je li tako? Ajde makar da nam daš neki update. Da znamo šta se dešava. Da znamo, eto, device, eto, planiramo, imamo neki plan dugoročni za godinu dana, trenutno radimo sa njim, oko toga, u fazi smo njegovog povratka, radi se. Ne mora da kažeš nikakve detalje, stvarno ne moraš. Nije privatni život, je privatni nema život. Nema veze, Estak će da igra snajpera. Istina. A znaš zašto ga koristi Petrovka? Znam, kako ne bi znao. Ne, hoću da ti kažem, daj, ne mora da bude detalj, ne traži da sad tračari o device-u. Čovjek, šta god, čim se god bori, nek se izbori, ali svi hoće da se vrati. Znaš, ali dajte nam neki update, makar nešto da znamo. Čovjek je, bre, ono, jedan od najboljih igrača ikada, najkonstantnijih igrača u kantaru koje smo imali od početka. Bre. I mogo bi da se, da može da se vrati u Australis, ja bi ga vratio u Australis. Jer odgovara u tom sistemu. I farli ga na pušku. Farli ga bi, ono, na farmu. Ne. Ali ne znam da bi farli ga. Ne znam da li on može da, ono, bude na tom nivou. Jednostavno, nije mi ubedljiv. Ja sam očekio mnogo više. Mada, zato što mi gledamo sve ove elitne snajpere. Pogledaj ti koje te ekipe imaju kao snajpere. Zajevu, Simple, razumeš? Mones, inak, Širo, nebitno, znaš. I mi sad očekujemo da svaki snajper bude takav. Ne može. Pa dobro, ali ako ekipa želi da bude na tom nivou, tako je. Mora tako. Ali ja sam iskreno više očekivao od Farliga. Ne znam od što on igrao u Copenhagen Flamesima, nego čak i u FPX-u kad je došao, ja sam očekivao više od njega i sad u Astralisu ja sam očekivao više od njega. Bitno je da je pokazao više od Lakija. Da. Pa jest. Pa, ali nije bilo teško. Pa mislim, jest. Nije imao neki sad on, ono, što se kaže... Ali vidi, sećaš se kad je Lakija odlazio, to sam ja tebi pomenuo u broadcastu, tipa pred 2-3 dana, na nekoj pauzi tehničkoj. Ali Laki kad je odlazio iz Astralisa, bila je priča da prosto njemu je teško da igra, da ima pritisak, da je napravi grešku, da odavno. Meni deluje, Farli koji inače voli da odigra i agresivnije i sve, meni deluje da i Farlik se sada sve više koči i igra. A šta igra. To znači? Mislim, kao ja se plašim da napravim grešku, ja imam pritisak. Pa dobro, brate, idi onda negde radi nešto drugo. Tako je, nešto što nema pritisak. A dobro, ali ne misliš da je možda povezano, da je možda do čega? Ekipe, trenera, saigrača, da guša? Zato opet treba da imaš takvog nekog sposobnog ko nije trener, nego je nešto u organizaciji da kaže, ok, ajde vidimo, imaš taj problem, ajde da vidimo odakle ide taj problem. Da ga rešimo. Je li to tvoj lični problem, je to problem okruženja, je li to problem nas kao organizacije, da li mi nešto, razumiješ, šta je problem, imaš privatne probleme, da sednem s čovjekom i da vidim šta je. A ono, ne mogu kažem, znaš, kao imam pritisak, dobra, ajki koci. Ili kao pritisak, kao idem, dobra, veze, proći će ga. Kako te boli zub, šta će radiš? Čekaš da se popravi sam, razumijem. Češ doći kod zubara, šta će radiš? Tako? Pa zato ti kažem, nisi siguran da li je problem nužno, doduša, ajde. A ne znamo ni mi, ili tako? Laki je realno bio loš, ali meni, ja ne znam, cenim da bi Farlig mogao da bude bolji od ovoga, ne znam zašto nije. Pa Farligu je veći problem što on snajperom ne doprinosi, to je glavno. On puškama ume da ubije i diglovima, ima neke... Doprinosi više od Lakija, njima je problem sistem, njima je problem kompozicija igrača. Blame F i Zipnik sa, ono... Ja ne znam kako to može da funkcioniše ikada. Gleb, ne može čovjek da se sastavi zbog toga, ja mislim. Gleb je promenio 6 pozicija do sada. Ne može čovjek da se sastavi, ne može. Pa ti ubaci elitnog snajpera, ajde bude i pa nek ostane Farli. Ali ubaci mi još jednog igrača koji će da popuni tu ulogu i ostavit će Blame u taj sav prostor za Lork. Evo ti sav prostor koji ti treba, da ne mora da se gleda i oni si priskoče da igra na koga. Razumeš? Nego evo ti sav taj prostor, vidim da si dobar, imaš odlične ono brojeve i možeš da doprineseš u rundi, dovešću igrača koji će da mi bude u peku, što se kaže, znači ono da bude da ide sa grupom i da mi na drugoj strani bude neko tamo, nije ni bitno, i da vidim kako će prođe to. A ne, oni drže njih dvojicu. I kao pravimo se da kao ništa tu ne dešava. Ajde. Dobro, čekaj, nismo nabrali... Ali, izvini što te prekidam, to je problem isto i sa Konfigom. Konfig čim je došao, on je i po Twitteru krenuo da piše kako ima kako underperformuje, kako nije to, kako ne zna šta mu je, i on bukvalno
odigra jedan turnir dobro, pa ga tri nema. Sad, moguće da i on ima pa isto to što... Pa njega nema, već par meseci ga nema. Pa nema. Njega. On je odigrao ja onaj blast kao doktor, sam je pobedio. I od tad ga nema nikde. Tad su i uzeli neke best of 3 pobjede, čini mi se. Vidjet ćemo šta će biti nam posle Kelno. Naš. Da li će, što si ti rekao, da eliminišu Zipniksa i da dovedu nekoga. Ja mislim da je to lek. Za njih. Dobro, čekaj, nismo nabrali sve igrače, ostali su iz Copenhagen Flames, to smo eti pričali sa imaš bukvalno 20 slobodnih igrača danskih. Pa ne, 20. Pa ne, da si pričao nekom Valdeu sad, razumeš? Valde je tu opcija. A čekaj, za Valde još nije još jedna spora opcija za njih u smislu igrača, on nije. A nije on preterano defanzivan, on je malo više multi ono orijentisan. Može on da bude i agresivan kad treba. Ja mislim da je po prirodi je Zipniks defanzivan. Yes. On je, njemu je to instinktivno. Znači on neće prvi da istrči i ne može. I kad ga ubaciš u tu situaciju, on neće odigrati ono što tebi treba da odigra. Nego će instinktivno da stane malo defanzivnije i da ti propasti celu rundu. Zato što ti se ne slaže svojim ostalim igračima. Tako. A ako ubaciš ovoga, on će bude malo agresivniji. Ne znam ko još tu može da bude. Sigurno ima. Ovi su uzeli, ja sam mislio da će oni da pokupaju onog Nikodoza za snajpera, ali nisu, ne znam zašto. Mislim, Ne znam kako funkcioniše ovaj švedski i danski jezik, koliko ga tu razume i ne razume, ja ne znam. Ali Danska ima definitivno, mogu da probaju, mislim da će svaka opcija biti bolja nego što im se sadašnja. No. To je poenta cela. Dobro, ajde kad si već pomenuo Nikodoza, ta ekipa ovde nije na listi, mislim da nisu top 30 trenutno, ali Fanatik. Novi Fanatik, da. Čudna ekipa, skoro. Ja, meni deluje kao da ovaj line-up koji je trenutno meni deluje kao da im je vreme samo, kao da je odbrano vreme, ja ne verujem da će oni da ostanu u ovom line-upu. Deluje kao mix, da. Deluje mi kao... Deluješ kao da je kao neko je... Skupili se za turnir. A ne, ali meni deluje kao Hipa su doveli da ga probaju, a Mezi je in-game lider zato što je pod ugovorom, a... Mezi ne treba da bude neko treba drugi da vodi, pa evo nek Mezi vodi. Mezi ne treba da bude in-game lider. Dobro, oni imaju trener no Kejtu koji je isto Britanac i ovaj Britanac. Mezi treba da bude igrač oko kog se napravi cela ekipa. On je strašan igrač, strašan. Fnatic je tu dobio vrat Dragulj. Jedan. Sad kako će da ga iskoristi, da li će da uzmu lovu na njega i da prodaju negde, ili će da napravi oko njega ekipu, to je do njih, ali ako su pametni, mislim. Ja, ono, sad oni imaju svoju kulturu, Fnatic je ono, njihova kultura da imaju švedsku ekipu, nije to, znaš. I po tome su izgradili ceo onaj legacy njihov, bez obzira što nisu švedska organizacija, tako. Da li će oni sad oko njega da napravi ekipu, što bi ja uradio, ili će da ga uhvate i da uzmu lovu za njega i da napravi nešto sledeće pitanje. Ova ekipa sad, ne znam šta da mislim, sad su oni igrali su sad neki, ne znam šta su igrali, izgubili su od ovih ex-Mad Lionsa u onom finalu. U finale Republic League, ne znam, tako nešto, da. Oni ex-Mad Lions i... Ma, mislim da je onaj War of 2K 80-50, tako nešto ima to meč. Mislim i on je isto ono, jedan od tih CIA snajpera, ono, Alden je delo da je nestabilno. Taj lik je, mislim, velja... Znam šta misli, ali meni je jako sumnjiv delik. Ne znam. Dakle, više nešto, vidi, bilo je tu priča i za Flašu, bila je priča i za mnoge igrače ranije. Ali su sve to nekako prošlo. Ovaj lik, nešto s njim, nešto nije baš u redu. Dakle, jako je mutno. Ne znam. Cela ta priča oko čitovanja, niti može se dokaže, neko se bavi time da se to dokaže. Tu je Esic. Super. Čekaj, izvini, ajde, ti možda znaš nešto što mi ne znamo, pošto je to bilo. I prošlo je i ništa se nije desilo. Šta se dešava sa Hobbitom i onim nameštenim? A ništa, očigledno se ništa dešava. Mislim da je to neka isto nebuloza bila koja je od nekog tamo lika koji je ono, mislim, kositi. Čime si, ono, jesi podneo dokaze nekome. I cela ta priča je isto, ono, krajnje glupa. Ali možda treba pričamo o ovome, kako se zove, koliko smo prošli, je u Kelnu. Tako je, možemo pričamo o Kelnu, koji dolazi. Možemo prvo o Rubetu koji je iza nas. Može. Ma da, ajde online, je, znam da tebi to nije baš ono... Sa neki fan. Na kraju Big, mi smo igrali onu fantasy ligu kao HLTV-u. Ja sam stavio dva igrača Biga. Stavio sam Tapsena i Sirsona, ja sam očekivao. Nisam pobedio. Nisam pobedio. Pobedio je mene, eto, to mu je... Pošto je ovaj gospodin tamo pobedio. Jer je, da, imao je Šira, imao je ne znam koja, Šira izdominirao do polofinala. Šira na Fanija i Twistca. Jeste. Ali Big, ja negde sam očekivao da vraćamo se na online i to je to. Oni prosto igraju drugo. Misliš da li će ikada Big odigrati na LAN-u i što blizu? A ovo sad? Kao bilo šta online, nikada. Teško. Ako se nešto u mozgu ne okrene Searsonu... Ali on ozbiljan problem ima. Mi smo gledali, šta smo gledali? On i sad nije bio ni u bootcampu. Bre. Da, da. Tako je. Sad ali gledamo ga u LAN-u. Gledamo ga u LAN-u.
Kaske, mi gledamo kameru njegovu, njemu je neprijatno. Ja ne, tebi ne mogu da opišem. Znači, on prolazi mu kamerama, ono ovako, nešto se krije. Baš ima neki ozbiljan problem. Super. Sad mu kažem. Ali, ovaj, hoću ti kažem da, ne znam, čudno je jako, on lik nije ni u bootcampu bio sad za ovaj turnir. No, retko je on uopšte u bootcampu. Znaš, i onda, zašto? Zašto nisi u bootcampu? Promenili su 8 coachova tamo nekih raznih. Dobro, vratio, dalje, se, vratio se Gobi. Pa dobro što se vratio on, ali imao su 5 coachova pre toga. Kako se zove, možda ima problem da izađe iz kuće, kako se zove? Agorofobija. Agorofobija, možda ima agorofobiju. To je ozbiljna bolest, pazi. Jeste, to je. Pa. Ali, mislim, da ima neku agorofobiju, ne bi smeo da se pojavi, to je bilo težak poremećaj. Ali, ovaj, ne znam, mislim, da li će on moći, mislim, ti vidiš njegove poteze na 12-12, 13-12, 13-13. Jeste, pobedi čovjek. Tu i ovde, i ono, alo. Hajde idemo to na lanu, pa da onda mislimo da je big neko i nešto. Tako. Ovako će biti što uvek svi kažu gatekeeper i ono playoff i no. To je to. Dobro, znam da te razočarala Furija, oni su ispali još u grupnoj fazi, izgubili od Ninzija dva puta. Vidio sam si tweetovao. Mislim da je, da, mislim da je, pa na, samo sam ono da su me izneverili, jel? Ovaj, očekivao sam da će da osvoje turnir, iskreno. Ili da budu makar blizu. Top 4, jel? Da. Zato što su oni... I pričao sam s Jankom, on i on, Janko je pričao isto ono kako zove, na Pro Ligi, vamo i tamo. Oni moraju da se otarase Arta ako hoće da ono pređu na neki sledeći nivo. Jer su oni imaju tu ekipu i taj stil za njih koliko 3 godine, 4 godine. I misliš da je to to? I to je glavni problem. Neće više da funkcioniše to. Ti ćeš uvek biti onaj tim koji će nekoga da pobedi, neko ko treba da osvoji ekipu, ovaj turnir. A ćeš izgubiš od nekog. A ćeš izgubiš dalje, neće nikad osvojiti turnir. Dobro, moram priznati, ja nisam na NZ-a video bog zna koliko, ali ono što smo ih gledali u play-offu, da, oni uopšte nisu delovali loše. Bili su pazi. Vrlo dobri. Pa okej su bili, znači 3 mape sa Cloud9-om. Za ono neke, realno polu anonimuse, oni su igrali poprilično. A za Južnu Ameriku imaju dobar standing, će imati ako nastave tako da imaju da igraju svaki major. Da, da, tako da. Je. I to je dobro. Pitao sam ja Zaka, ovog trenera njihovog, kad su izgubili od Cloud9-a. Rekao, da li ste izvukli ovog snajpera? I on kao, pa isto iz neke iz Južne Amerike neka ekipa, kao, vrlo jeftino smo ga dobili, kao, nije mi uopšte jasno zašto ove ostale organizacije, pogotovo iz Severne Amerike, ne gledaju malo bolje u Južnu Ameriku, kao tamo ima dosta talenta. Da, mali je upec, na NQZ. I onaj DGT je isto naš dobar i ono, mislim, eto vidiš. Odlično, pošto sam to gledam ovde sad imena ovih ekipa, a ja i Velja, najviše volimo da pričamo o ovoj ekipi. Ajde. Koje ekipe pitanje? Kompleksiti, kako koje. Aho, jao. Uj, jedva čekam da čujem. Ja cenim, vidi, ja se ne šalim. Ovo sam rekao juče u programu, ja se ne šalim kad sad. Ti, ja, Janko, onaj neki naš face it stuck. I da smo u šrafu. I oni ne mogu da nas pomoći. Znaš šta je problem? Problem je njihov... Jel grešim? Pa dobro. Šta je problem njihov? Kasade, malo je to. Evo ja ću budem oštar, pošto ćeš ti malo izgledati malo da štediš. Mi ja i on smo konstatovali. Kad sam ja poštedeo? Da je, pa ne znam, možda zbog, znam. Ali ja i on smo konstatovali da je Floppy jedini igrač koji vredi. I ole vredi u onoj ekipi. Tako je. I sve ostalo, tako, aj zdravo. Tako. Ja, pazi, ideja iza toga, iza kompleksije da oni uzmu američku ekipu sa tim mladim, ja znam da gažem young, tim mladim talentima, ovaj, je stvarno na mestu. Da. Ono, i to je tako i trebalo da bude, razumeš? Da oni pokupe sve to što je nova te nove generacije. Floppy, Grim, jel? Fang, šta ti ja znam. Ali, tako nekako propali da je to strašno. Pogotovo oni sede liko i u Evropi, pa idu mašto malo, sve ne znam koliko ovde. Opet je, se svodi na organizaciju i na onoga ko rukovodi celim projektom. Ne, meni je ozbiljno najsmešnije od svega ispada zapravo Complexity kao organizacija. Jer ja ne mogu da verujem da neko ovo plaća, i podržava i sve što ti kažeš, i bootcamp, i sve. Svaki turnir, i sve, pritom oni su i imaju mnogo slotova na mnogim turnirima, to. I sve sa sve. No i bre, partnerstvo sa Blastom, imaju partnerstvo sa SLO. I gledaš ovo ti je ja da gledam ovo, pa ja bi davao bi otkaz kao ono, ništa. Celoj strukturi menadžmenta. Jer ti ne možeš da očekuješ, bre, ti mora da zaposliš ljude prvo od ozgo pa na dole. Ne možda dovedeš 5 ljudi kao, evo ti igrajte, idete u Evropu, sedite u hotelima i ono, sedite u Rilogu ili gde već i očekujte da ne biće znam se, i bit će bolje. Ne može tako, nije to 2014-15 godina. Treba, zišli smo te probleme, molim vas, ono, ajde da redemo redom. Ako hoćeš već da ti ekipa provodi ne znam koliko vremena
u Evropi. Napravi neki ono bazu, napravi u Evropi. Ne mora da bude to ultra mega facility neki koji će da bude, ne znam ni ja, ono, 100 miliona. Napravi ljudima bazu, pod jedan. Zaposli coaching staff koji će da bude koristan. Znači da bude koristan i organizaciji i igračima. Vidi kompoziciju igrača koja će da ti bude tu da ima smisla, pod jedan. Razumeš? Pa onda, znaš, gomila tu nekih stvari, da ne ulazimo u ugovore igrača kako se sad prave. Ono je katastrofa. Neko, ne znam da li je Skuc tweetovo, davno je to bilo, da zapravo koliko god ti da ti ja potpišem ugovor od 3 godine, ja svejedno radim mjesec za mjesec, manje više. Jer ti nemaš ti negde ugovoru kao u NBA-u ili negde da tebi isplate ono ceo ugovor ako te benchuju, traduju ili nešto. Tako. Ajde da probamo tako da napravimo nešto, neku strukturu. Gde ću ja da vam uzmem manje para, ali ću da kažem, ok, potpisat ću na 2 godine za manje para, ali će da bude moj ugovor takav da ukoliko za 6 meseci vi hoćete da me benchujete, tradujete, otpustite, morate da mi isplatite 80% ugovora. Je li to fair? Umjesto 30.000 koliko ćete mi platiti ono platu, nek bude 18.000 plata. Ali, i to će bolje izgledati za tvoje ono knjige, je li tako? Za budžet, za ovo, za ono. Ali ako napraviš prave poteze, jednima i drugima će se isplatiti. Sad ugovori koji pravi igrači, ovi agent, nazovi agenti, to je kriminalno. Po igrače, po organizacije i po sve uključene u ceo proces. Ovo se ovdje vraćamo na JKS-a, je li? A između ostalo, ne samo on, ima gomila igrača koji imaju katastrofalne ugovore. Katastrofalne ugovore. I košta i njih, i košta i organizaciju mnogo. Kompleks je napravio sebi toliki problem. Oni su došli i Jason Lake je s onim tweetom, s onim juggernautom i onim stvarima, došao kod BMF-a i dao mu torbu par. I, ne znam, potpisuje JKS-a i dao mu torbu pare. Potpisuje Konfiga, dao mu, Konfig otišao za džabe. Blame F otišao za džabe. JKS sedi na klupi već ko zna koliko, već godinu dana. Sedi na klupi, crpi pare iz organizacije, gube pa on dobije, sedi čovjek, niti igra, niti ovi da ovi gube pare, nikom ni ne odgovara ništa. Tako? Da si imao drugačiji ugovor, da si imao drugačiji strukturu u svojoj glupavoj organizaciji, možda bi i ono sad zaradio neke pare i taj igrač bi igrao i sve bi bilo kako treba, tako? Nego oni zapošljavaju ljude koji niti imaju obrazovanja, niti imaju iskustva, niti imaju bilo kakvu predstavu kako to da naprave. Nego se pozicioniraju tu i nego rade koje kakve gluposti i onda očekuju da se nekim čudom, neka lutrija da se dogodi, da pogode 5 igrača i da oni igraju 2 finala za redom i da misli da su super ekipa. Ne ide to tako. To ne može, ne može to tako. Milioni dolara su u pitanju godišnje. Imaš partnerstva sa SLM, sa Blastom. Sedi i napravi deal od 5 godina. Znači plan za 5 godina. Roadmap, targetuj neke golove. Da vidiš kako ćeš da ono, šta ćeš kroz prvu godinu. Ko ti je core ekipe, na koga se će da se ono bude, razumeš, da se gradi ekipa. Da vidiš koji ti delovi fale, ko ti treba u strukturi menadžmenta, organizacije, trenerskog onog osoblja i šta i tako dalje i tako dalje. Umjesto što bacaš i razbacaš se parama i da dolaziš privatnim avionima do igrača da bi potpisao on tebi ugovor i da mu daš tonu para da on ode za džabe da izađe posle 2 godine. Kako se to dogodilo, to je kriminalno. Da Blame F ode ono free u Astralis. I Konfi. Kako ti možeš kao neko ko je vlasnik organizacije, ko je zadužen za to, ne krivi možda ni Jasona Lake-a, nego nekoga kome je on delegirao da to bude. Na godinu dana od ugovora, tu kreće priča. Ok, me zanima ovaj igrač u budućnosti, je li on toliko dobar da ga zadržim u svojoj ekipi? Ajde da produžim ugovor. Evo ti 3 mjeseca da se pregovori traju 3 mjeseca od tih godinu dana koliko ti je ostalo. Ako se ne dogovorimo, ja te šaljem u drugu ekipu. I tu je kraj priče. Pa treba da se uvedu transfer rokovi. Znači da imaš letnji i zimski transfer sistem. Da ti ne možeš ono naš, kao, nego i to bi pomoglo ovom pravljenju ovog plana i svega. I Complexity, sad ti si ga pomenuo. Strašno šta su napravili od ekipa. A oni su, oni su partneri bre, u SLU i u Blastu, bre, čovječe. Imaš ekipe koje... Ja samo ne znam, ja ne znam na koliko su, ajde kad već pominješ ugovor, ja ne znam na koliko su oni potpisali ove igrače, pošto... Nemam pojma. Ja mislim da je bolje nemati ekipu nego imati ovog. Pazi, mislim, financijski je sigurno na kraju dana ti ćeš da sve, sad da je neko pametan opet tamo i da kaže, ok, završila mi se sezona.
promašio sam. Dakle, ja sam Jason Lake, ok, promašio sam sa ovim likom u menadžmentu, sa ovim likom u ekipi, sam promašio. Šta treba da radim u off-sezoni narednih meseci i po dana, pre nego što mi sledeće krene ono obaveza prema pro ligi u septembru, šta je moj plan? Umesto što će neko da uzme i da ode na odmor i da sedne negde na, pošto je uzo plata, ne znam, ono 6, 10 ili 100 plata do sad, i da ode i da kao, uf, moram, bila mi naporna sezona, moram se odmorim ja. I važi, evo ti otkaz, idi se odmore. Tog lika ja bi uprego lepo i kažem, ok, plaćen si za njih godinu dana da mi napraviš ekipu, da mi od ovog projekta napraviš bre čovječe ekipu koja će da bude bre ne zadnja na turniru, tako? Respektabilna makar. I da jednostavno, jesam te plaćao toliko, šta si mi donao za ovih 6 mjeseci? Zadnji ovde, zadnji ovde, zadnji ovde, zadnji ovde. Koliko para je u minusu? Crveno ovde, 10.000 za ovaj bootcamp, 20.000 za ovaj bootcamp. Na ugovore, 20.000 ovome, 20.000 onome, puta 6 mjeseci. Šta sam dobio ja od tebe tu? Ništa. Ajde, hvala ti. Hvala lepo. Doviđenje. Idemo dalje i kažem... Dobro, oni sad potencijalno, ja mislim, uskoro mogu da uđu u onaj problem ima u tim, što si rekao, u ugovorima sa Blastom i sa SLO-om. Ono, budeš poslednji, nekoliko da. Takmičenja za redom i gubiš pravo. Ne znam, ne možeš ja. Ti, ja mislim da ne možeš da gubiš pravo, da si uplatio ja si gomilu da, para tu. Da ne, znam. Mislim da možda imaš neku kaznu, Flashpoint ima te neke kazne, ali to sve teško je legalno sve napraviti. Ja sam pitao par ekipa oko toga, kažu da, da tu oko toga nema ništa. Ne mogu da ti izbaci. Dobro, Kasade, sad dođe kompleksiti i kaže, idemo sve iz početka, Kasade, tebe dovodimo. Pa, prvo bih pitao, ono, u kom pravcu hoćete, šta znači iz početka? Šta ti je cilj? Jel, ono, na koliko godina sam ti ja potreba? Ako hoćeš da ti napravim ekipu za mjesec dana, ono, čujemo se nikad. Imate moj mail, ono, nemojte. Dobro, čekaj, ajde, vidim da si zapeo to oko organizacije i sve. To je glavni problem. Šta se desilo u Cloud Nine-u? Skoro sam čitao intervju Jacka Tien koji je dao HLTV-u. Onako prilično opširan intervju, pa je dosta bilo priče i o tome. Da. Kako su, otprilike, nisu shvatili šta će ono objavljivanje ugovora izazvati kod igrača. Jer je kao bila ideja transparentnost i... Ideja je odlična. Ja nemam problem s tim. A to što... Problem je bilo što su nisu sačekali da se potpišu svi ugovori, pa onda da objave. Nego su objavili jedan, pa drugi, pa onda ovaj igrač dođe i kaže, a ako ovaj ima ovoliko, kako ja nemam ovoliko. I onda... To se dešavalo unutar ekipe? Pa mislim, verujem da se dešavalo. Nisam ja prisustvovao takvim nekim. Ne, ja mislim da je ono čemu je on pričao u smislu da je bio pritisak na igračima, pritisak javnosti u smislu kao, a Voxic plaćen... No. Pola miliona kao kakav Voxic. I onda u smislu da su igrači imali taj dodatni pritisak da se kao pravdaju u tom smislu. Ali opet šta mene, ono, mislim, da li je pritisak ili nije. Ti si na javnoj sceni, ti si poznati igrač, tebe gledaju milioni ljudi, ti si toliko plaćen za to. Znači, ti nisi plaćen da igraš mečeve, ti si plaćen da vežbaš, ti si plaćen da se boriš s tim stvarima. Ima igranje mečeva, nama igranje mečeva, to je uživanje, ti igraš meč, ovo. Da treba mi platiti niko ništa za to. Mene plaćaju da treniram i da to sve ostalo radim, da se borim s tim stvarima. Zato si plaćan 35.000, 40.000, pola miliona ili koliko god, tako? Ako ne možeš, dobro, ne možeš. Moja greška bila što sam ja mislio da možeš. Ja sam ti pružio sve što si mogao da dobiješ, jel? Sportskog psihologa, trenera, ne znam, ovaj uslov, onaj uslov, sve si dobio što si mogao da dobiješ. Ako ti ne možeš da se izboriš, ja stvarno moram da budem nemilosrdan tu i da ti kažem hvala lepo. I da nas nađem nekoga ko može da izdrži te stvari. Da može da bude plaćen 20, 30, 50 hiljada i da se izdrži s pritiskom rezultata. Ako ja kao Cloud9 hoću da platim tebe 50 hiljada mesečno, ja želim rezultate. Jednostavno, ako ti možeš ono da odeš u neku low tier ekipu za 500 evra mesečno, 1000, da nikog nije briga da li si prvi ili zadnji, da ćeš ti digaš manje više pola za svoju dušu, pola ono... tek tako da bi primio tih 500.000 evra, okej, to je okej, nema to problema. Ali ja znam kao vlasnik organizacije, kao GM, kao neko ko je predsednik e-sport dela, jel tog, ja znam šta ja hoću i znam šta mi treba i ja ću da odem da ga nađem. I zato ću ti kažem, treba će da mi platiš ovoliko da bi ti ja to sve našao. A ne da... Dobro, i šta se desilo? Gde, zašto? Pa zglavno je. Osuđi se čovjek s Aleksom, nije mogao da ga slušaš. Pa nije, on nije bilo svađe tu manje više, jednostavno ja nisam bio mnogo uključen u te neke procese uopšte. Manje nego što bi želeo ili? Ja sam teo da budem više odgovornosti, sam teo da imam. Jednostavno ja i sad svakom ekipa koja mi je došla do sad, a došlo mi je nekoliko, prva stvar koja sam ja rekao, ja hoću da imam više ono, tih odgovornosti.
Znači da rukovodim tim procesima, da ja napravim taj sistem koji će da funkcioniše i da ja preuzmem tu odgovornost. Dobro, da nije to trebalo da se desi u Cloud9-u, kako pa je objavljeno, došlo je Henry G, posle njega ti, pa onda su se birali igrači. Nije tako bilo, baš kao što je napisano, ali dobro, mislim, to je sad druga. To je davna prošlost, više nije ni bitno. Pa ne, nego već smo počeli priču o organizacijama i onda sam... Pa, to... mislim, nije ispalo kako treba i jednostavno nije bilo onako kako je trebalo da bude, jel? I ovaj, ali na kraju krajeva, mislim, moralo je da se završi kako se završilo, jer ostali su i oni onda bez snajpera, pa su tu nešto kombinovali, pa je bio pritisak ovaj, kao što su ova dvojica živeli ovde, mislim, to mi je bilo ono najsmešnije, taj deo intervjua, kad kao oni su kao živeli tu, nikog nisu znali, ni... pandemija, usred pandemije, čovječe, da ništa ne radi. Je li ih neko sprečavao da se da izlaze, da se druže s nekim? Nije. Imali su mene u istoj zgradi, Henry je bio tu jedno vreme u istoj zgradi, ovaj žive u njegovom stanu. Mislim, Beograd je živ grad, Srbija je živa država, je li tako? Znači, ljudi su, ono, ne moraš da imaš ti neke super socijalne veštine da bi mogao da, ono, izađeš napolje i prošetaš malo i razgovaraš s nekim. Tako? Ja sam im 100 puta rekao, slobodno, kako god hoćete, bilo šta možemo da radimo, nije ni bitno. Ali, ovaj, to je bila malo, taj deo, mislim, nije svi da se ostalo je manje više tačno, znaš. Ali, ovaj... Cloud9 je dosta dobro organizovan unutar. Pa boga mi delo je da su napravili ozbiljno dobar potez sa ovim potpisivanjem. Ozbiljno dobro organizovan unutar, ono taj kao između odeljenja, stvarno i komunikacija i sve ono super. Napravili su oni dosta greške. Nisu napravili samo grešku svojim line-upom. Oni su imali grešku sa 5 različitih line-upa. Yes. I onaj sa dok je igrao flop i ovaj, kako se zove, južno, Afrikanci i pre toga sa ovima što su osvojili major i tu je bilo propusta. I da ne, se ne vraćam u vreme kad je Hiko igrao i Shroud i tako dalje. Imali su oni svojih epizoda, nije to kao samo jedna. Ali dobro, sad im je ok, za sad vidjet ćemo. Mene malo iznenadilo što su imali ono... Po nehrabrosti, ali uopšte što američka organizacija u ovom trenutku potpisuje 5 ruskih igrača, ajde. A mislim, te gluposti oko Rusija, ovo ono, mislim da to treba se ostavi na miru. Ne, ne, ja se slažem apsolutno, ali bilo je onda tu neka priča kako, jer su sankcije, jel te, uvedene, pa su oni nešto, valjda Gambit je prodat nekoj agenciji, pa su oni kupili od neke agencije 5 igrača. O, dobro, ništa, to nelegalno nije bilo. Ne, ne, ne kažem da je nelegalno, nego bilo je tu nekih peripetija i generalno oni su rizikovali jer je... Mislim, mada to je glupost, ako me ne pitaš, pomenuo je to i Jack CEO Cloud9 u intervju, da je kao, bilo je pitanje kao kako će da odreaguje, kako će... Javnost. Da, navijači kako će da odreaguje, jer realno svi njihovi navijači su, ili ajde, većina velika, su Amerikanci. Jeste, ma mislim, vi ne, to nije neka generacija ljudi koja, to su sve deca, to su sve ljudi koji vole igrice, znaš, niko tu se ne bakće, imaš naravno koje kakvih, ono, ljudi, ajde negdje ih zovem ljudi, koji će da ono uvek nešto tu bace neke hate, neki nešto, znaš. Ali većina su ono to sve deca koje vole igrice, vole i Cloud9 i njima je u cilju da ovi igraju dobro i da predstavljaju Cloud9, nije to ni bitno nešto specijalno. Meni je jedno što se tu odstupa se od kulture Cloud9, znaš. Isto kao što je Fnatic odstupio od svoje kulture Šveđana, ovi su odstupili od američke priče. To dosta upropašćava američku scenu. Jeste. Jer jedna ogromna organizacija koja je tu ima, nema američku ekipu. Pa dobro, ali zato i G ima 3 ekipe. Tako je, to sad teo kažem. Da li ima 3 ekipe? Kako misliš? Pa mislim, da li ih 15 aha. igrača, da li to zapravo... Može jedna dobra ekipa se napravi, to je baš pitanje. To je isto specijalan projekat. Tu neću uopšte da ulazim u to, ta cela operacija, oko svega ne znam šta se dešava, niti ono... Dobro, jedna stvar koju sam ja pročitao, mislim se to je vi Veljo i pominjao, da je neko je napisao, neko je negde pomenuo, u smislu da je možda i G shvatio da bi organizacije mogle da se vraćaju sa Valoranta na Counter, jer se Valorant i da su tom... i igrač. Pa ne, ali organizacije. I onda su oni zbog toga kupili 15 igrača da bi u nekom trenutku mogli da ih zaradili, mogli da ih prodali. Academy program je dosta dobra stvar. Znači, vidio si Maus šta radi, Navi šta radi. Academy, dobar Academy program je možda ti bude super. Znači, ti možeš da izlačiš talente, možda ih prodaješ, možeš da, znači, ono, možeš da radiš stvari s tim. I da pomogneš sceni i sebi i šta ti ja znam, tako imaš dovoljno jel, budžeta i financija i šta. Da. Ali ovaj, sad kako će oni to da izvedu, pitanje. Amerika ima talenta, dosta će se igrača kad ode Valorant, sad kad vode Valorant u onu franšiznu
I dalje se ne zna opet koliko će biti ekipa i slotova za koju kontinent i kako će ta struktura toga da izgleda. Ali neće biti mesta za sve. Trenutno imaš oko 28, možda čak 30 ekipa u Americi koje primaju platu u Valorantu. Uje. Ja ne pratim i onda mi je malo to veliki broj, iskreno. Ogroman broj. I imaćeš dosta manji broj slotova. Da idemo za... u Ameriku, igramo u Valorant. Dosta nisam manji broj slotova ćeš imati za franšiznu ligu, što znači da će se gomila igrača vratiti nazad na kantere, a neće imati prostora u Valorantu. Da, koji će se igrači vratiti i ono jedan kog bi ja možda prihvatio nazad je Ethan. Sad ne znam gde igram više, igrao je za 100 tipse sad više. Da, ne znam da. Znaš, i, ovi ostali nemam pojma ko će gde da završi, ali ima sigurno talenta i tu. Tako da nije toliki problem. Problem je ovo što je Cloud9 kao organizacija, oni duše nemaju nikakve partnerstva ili nešto. Oni su preuzeli tu rusku ekipu, malo to u, ono, ne odgovara Americi, ali IG možda pokupi to, Liquid je uvek tu. Sad ne znam ko će da se vrati, da li će TSM nekada da uleti, da li će ovaj novi Optic zajedno koji je spojen sa NVM da nešto uradi tu, da li će da se, znaš, tu nešto dešava. Luminosity. Ili ti... Luminosity je propao po onome što ja sam video, jel? Sad koga još može oni tu da... Oni su skoro nešto, ja mislim, čak nije Luminosity oni nego... Oni su izgubili Valorant team. Tako je, da, yes, ugasili su. Yes, ugasili su, pa mislim, ono, plaćali su dosta, nisu dobili ništa. Ali ovi ostali, ne znam. Čekaj, a to nas dovodi do priče ovo, realno mi nismo imali podcast od tada, to je EG i Stewie i ovaj, kako se zove, Ivi, naš omiljeni. Da. A video sam komentar kad sada. Katastrof. Te stvari oko... Sve što si rekao, lepo si rekao. Što se dešavalo u prat sobi, ko si ti da ti to pišeš? Opet dovodimo se do istog problema, a to je u organizaciji. Znači da, ako je on... otpušten sa pozicije analista preko Twittera, čiji je to problem? Čiji je to propust? Tačno. Ako je dozvoljeno, ako je to, da kažemo da je taj tačno što je on sve što je rekao za Stewie-a i da se to sve dešavalo tako, da je to trajalo koliko? 5 mjeseci. Čiji je to propust? Tačno. Onda, znaš ono, oni su spojili su Stewie-a i Maleka, Stewie koji čovjek je ono, poprilično strastven, jel? Energičan je, ono, vokalan je, nije čovjek koji će da ćuti, jel tako? I voli da igra eksplozivan kanter. Voli da igra jednostavan kanter vamo tamo, jel tako? Imamo Maleka s druge strane koji voli da igra dosta kompleksniji kanter. Tako. Tako znači, sve je to poznato, nije to kao da je sad neko iznenađenje, sišao, ne znam, sa neba i kao, eto, mi ne znamo ništa. Sve je to poznato. Neko je spojio ta dva čovjeka. Čija je to greška? Koja je čija je to odgovornost? Dobro, neko je mislio da je to dobra ideja. Tako? Hvala što si mislio. Hvala, okej, okay. Šta si mi doneo, okej, okay. Koliko sam para potrošio? Aha, dobro. Zadnji smo ovdje, aha, dobro. Ajde da vidimo šta možemo dalje. I napravili su dobar potez oni. Shvatili su. Shvatili pa su da su napravili dobar potez? Pa napravili su dobar potez što su dozvolili, zaposlili su nekoga koji ima ono ideju šta se dešava. Valec, je li tako? Dobro. On je čovjek bio u kanteru godinama. Poznaje američku scenu. Za razliku recimo od Maleka. Maleka su zaposlili, stavili ga na ono zapadnu obalu Amerike, jel? I da on čovjek nema pojma šta se dešava u Americi. Ja sam probao tamo 3 godine, tačno znam tačno kako funkcioniše ta kultura tih igrača i kako to sve u Americi radi. Znači, nije to isto kao u Evropi. Njega su stavili tamo, on čovjek naravno se nije snašao. Ili je probao nešto radi svom sistem neki koji ne odgovara u Americi uopšte. Pogotovo ne igračima takve. I znaš šta se desilo, implodirali su likove. On čovjek, ono, benchuo se ili su ga benchuali ili šta god je bilo. Ovaj to razmišlja o Valorantu. Zato i kažem da li su napravili dobar potez, ok, nisam mislio da misliš na Valensa, ali iskreno, i pre nego što je ovo napisano išta, ovo za Stewie i to, ali ja da biram, možda sam ja lud, ja da biram između Stewie ili Maleka koji je već došlo do tle, ja bi birao Maleka. Ma ja ne bi birao ni jednog, ni drugog. Ili to, možda to je još i najbolja opcija. Fora je što je tu sad, ako se to dešavalo mjesecima, kako to može se dešava mjesecima, bre? Da ima tak da postoji takva netrpeljivost da znaš ono da se svađaju da ovo da on da, okay, da sve ekipe se svađaju, svi se svađaju. Znači ti s njim ponekad verovatno ono negotivite se u nekim momentima, tako. Imate svoje bar. Svi će da se nađu nekte i odnosi između ljudi su takvi, bre. Drugačiji su ljudi, bre. Iznerviraće me posle 3 dana sedenja s tobom što si me u čašu pomerio ovde a sa ovog mesta. Zato što eto tako jednostavno naelektrišem se, razumeš? I ti i obrnuto. I to je sasvim normalno.
Ali ako oni se imaju te situacije da ovaj njemu neće da se javi, da ovaj neće mu slušati time out, da ovo, da ono. Znači, ako je to sve tačno, tim čovjeku ne može se raditi, tako? Hvala ti, okej. Hvala ti, ja stvarno ne mogu više da se izborim sa... Idem da se obratim nekome ko je zadužen za to, jel tako? Imam problem ovaj i ovaj i ovaj, šta možemo da uraditi, vidimo koje je rešenje. Rešenje broj 1, rešenje broj 2, rešenje broj 3. Razgovaram sa igračem, slušaj, ja stvarno, ti si igrač, ja sam trener, ajde da vidimo kako ćemo da nađemo tu neku, razumeš, da se razumemo. Ako se ne razumemo, daj da se razilazimo. I to je okej. Okay. Ako ne možemo da napravimo kompromis, da će da ti radiš svoj posao, a ja svoj, i da od toga bude nešto, hvala lepo. Sad mi palo na pamet, kad se zamisli ti na turniru, na LAN-u i kažeš sad malo ti igrač, kaže nećemo da imamo to. A to bi se jednom samo desilo. Jednom bi se desilo, samo i nikad više. Ili bi ja bio van te organizacije, ili bi se to više nikad ne bi desilo. Poenta je cela da se to samo bi se jednom desilo i to je to. Jer jednostavno ne može da se funkcioniše tako. Opet se vraćamo na one uloge u organizaciji. Kako zamisli da neki Kim Pembe iz Paris Saint-Germaina, ovaj mu kaže, slušaj, moraš da mi igraš defanzivnije sad protiv ovih ljudi, znači nemoj da mi ideš mnogo napred, zato što će krenuti u kontranapad i ne mogu da stignu. I on kao, ma šta će ti meni, kaže, šta ću ja digati? Neću, idem da trčim ja, da dam go. Dakle, zato što sam navikao protiv Lensa da igram ofanzivno, a protiv Manchester City-a ne mogu da krenem napred, jer će da me oderu, jel tako? I on mi krene da trči, ja primim dva gola i šta njemu da kažem? Šta da mu kažem? Važi, sedi na klupu, odmori. To je priča Željko Obradović o tome. Kad ljudi neće da slušaju, znaš, on kaže, hoćeš da mi zakasniš na trening, na vežbanje. Na vežbanje. Mi vežbamo tajminge u kanteru, a on mi zakasni na vežbanje. Šta vežbamo mi? Znaš. Da mi on dođe i da kaže, ko što je Željko Obradović, ti zakasniš na trening, paži, nemoj da se skidaš za ovu utakmicu, sedi na klubu. Zakasni još jednom, dobiješ ispisnicu, doviđenja, prijatno. I tako treba da se radi. I u kanteru, bez obzira što imaš pet igrača. Moraš da znaš koja ti je uloga, čoveče. Moram da znaš koja ti je uloga. I da ispostruješ to što te plaća ta organizacija hiljade i hiljade dolara, eura, čega god. Naravno, ne kažem ti ja, ne može trener da bude ono što se kaže drill sergeant, da ti znaš ono, napravio tebe, ne znam ni ja šta. Ali opet, ako taj trener ne odgovara sistemu koji tvoja kultura i organizacija, ekipa, ono, hoće da neguje, jel, prema tim igračima, i ti si zaposlio tog trenera, pa čija je krivica to? Trenerova? Nije. Otpustiš lepo tog trenera i kažeš, ok, izvini, ti se ne slažeš sa našom ovom kulturom, ne slažeš se sa igračima koji bi hteli da ono, mi, naši igrači se slažu sa našim sistemom koji mi hoćemo da napravimo, taj tvoj stil nam ne odgovara, mi moramo da nađemo nekog kome, što će da bude ono kompatibilno sa ovim svim ostalim stvarima. A ne da uđeš na Twitter neko da napiše kao, stjuje ovo, stjuje ono, ko si bre ti bre? Gaziran i sok od breskve. Razumeš? Da je rekao i da je izjavio samo mene su otpustili preko Twittera, saznao sam, to je okej. Okay. To je nepravda prema njemu. Stvarno neprofesionalno prema njemu. Da on čovjek koji je bio zaposlen u jednoj organizaciji, u jednom sportskoj, zamisli da se probudi, ne znam, asistent Manchester Uniteda ovom treneru, razumeš, i vidi ono, otvori novine, čovjek čita ono novosti i nađe ono kao ovo otpušten. A mislim, to je to, da? Jeste. To je neprofesionalno, to je katastrofa, razumeš? Ali ove druge stvari da ti odeš i da kao pričaš nešto, mislim, šta se dešavalo, okej, okay, do nekle možda kažeš, znaš, u nekim crtama ono pristojnim, znaš, ali ipak ne odeš, to se ne radi. Jer dobro, neće ali... niko da ti veruje, posao od igrača. Zamisli, treba neko da te zaposli u tvoju organizaciju, u tvoj tim, da zna ako ti se nešto uradi, ako se nešto desi, on će da ode i na Twitter tako, samo da napišeš što pre. Koji ćeš mi brati đavo? Ima još 500.000 takih kao ti. Koji će da mi rade analizu i koji će da mi rade ne znam ja šta. A neće da pišu na Twitter. A neće da pišu na Twitter, nego će da budu ono normalni. Tako? Tako je. Dobro, sad ti to pomenuo, meni je to palo negdje na pamet, mislim smo pričali opet o tome ovako, ali kada su menjali in-game lidera u For Glory, i onda sam, ja sam bio u zonu, to ne može se desiti. Sad ti ne znam koliko pratiš, ali oni su menjali, kada su igrali RMR, sigurno sam si taj deo ispratio. Da, kada su izgubili od ovih bad news. Tako je, imali su šansu da prođu dalje, ja stvarno mislim da su imali neku jedna šansu. Jedna mapa, da. Tako je, ja mislim da su istigli do RMR-a da bi ko zna šta je to moglo. Ko zna, da, to se nikad ne zna. Jer je opet LAN i to je opet šta, best of jedan. Ma bre, druga okruženja. Može svašta da se desi, međutim, došli su ti neki dobri rezultati, bio je onaj playoff Pinnacle, ili tako? Da, i to su 3-0 prošli. Tako je, i sve to, u jednom trenutku, dakle, to je bilo to. Kada su došli Impuls i Dimke, to je delovalo, to je trebalo to da bude. No.
I onda su oni rešili da ne možemo im posuviše vodi. Ko je rešio? Pa oni su rešili između sebe. Eto. Oni su između sebe rešili? Pa tako sam ja shvatio. I sad je Collins game leader. Ili je bio? Bio. Sad je feeling game leader. I to su isto rešili, jel? Kako se tako to, je to isto? Jedna pogrešna stvar potpuno. Ja sam tada shvatio to što ti pričaš, ja sad ovo ne pričam ništa ni protiv bilo kojeg igrača ništa, ali ja sam tada shvatio, okej, to ne treba da može. Da, ne treba igrače da se pitaju. Tako je, to ne treba da može. Ne može da funkcioniše dugoročno, ne može da funkcioniše. Ti možeš da ubodeš ono kao da si zažmurio, uzeo strelicu i pogodiš u centar, ono tamo onaj pikado. Tako. I pogodiš, koliko će puta pogodiš u centar? Gađa je 100 puta, koliko će puta pogodiš? Jednom, možda. Možda. E, to si tu desu. Znači, opet, imaš ko je tamo menadžer? Bucks, jel? No. On je tu generalni menadžer i bavi se tim. Mm-hmm. Okej, okay. Jesi ga zaposlio da radi to? Ajde vidimo sad s njim. Ko je trener? Fajkus. Fajkus. Njih dvojica. Ko je iznad njega? Ne znam. Jer ima neko iznad Bucksa ko se bavi tim? Siguran sam da ima, ja ne znam. Ne znam. Znači ima osoba sigur. X neka. Da. Sedna njih trojica. Okay. Trenutna situacija u ekipi je ovakva. Impuls se ne osjeća dobro kao in-game leader. Šta možemo da uradimo? Ja sam rekao Baksu, mi smo pričali na tu temu, ja mislim kad je on bio pred podcast ili već i u podcastu možda. Ali ako njemu ne odgovara da on kao snajper igra i kao in-game leader, a realno nemaju bolju opciju od njega, on treba bude taj koji vodi. Daj onda nek promene način na koji igraju. Daj nek se igra onda za impulsa, neka se prave akcije za njega, da se on bude taj igrač. Maše se opet poenta, zato što, mislim, jeste. Okay, možda je to rešenje, možda je to rešenje. Ali maše se poenta, to treba da se sastane opet trener, generalni menadžer, vidiš? Generalni menadžer, taj čovjek koji je iznad kogod daje, ne znam ni ja, nije ni bitno. I da vidimo šta su nam opcije. Evo ga sede pet igrača i kao, ja ću budem game leader sutra. Važi. Pa ne, nego idi, kao, idi ono, ja u Real Madrid i sad će da uzme onaj, kako se zove, onaj Militao. I kaže, slušaj, Benzema, ne mogu više, što mi teško da se branim. Ovi je stalno, što oni ti štopera. Centar. Ajde ti uzmi štopera, brate, ja ću budem centar. I Ancelotti kao, da, to je dobro. Ajde. A što je najgore, Ancelotti je taj lik koji bi to kao... Sam si ti to da se to desi. Jeste. Neću ja da igram više štopera, brate, ne mogu. Ajde, šta sad? Daj malo da budu napadu. Evo te, stalno me napadaju, čovječ. Hoću ja da napadam malo. Razumeš? Ja te potpuno razumem. Važi, hoćeš da napadaš? Evo ti, tu ispisnica idi napadaj u Torlak u gore. Iskom održaj. Pa jest. Sam te platio 50 miliona da budeš srednji bek ili da budeš centarfor. Dobro, ali ono što sam ja htio da kažem, dakle, meni je to tada bilo jasno, ali ja sam mislio da je to u ekipi kao što je Forlori može se desiti, jer oni su na dosta manjem nivou nego, recimo, jedan Liquid, gde Moses izašao iz ekipe, ba jer je opet bilo tih problema, jer se oni pitaju, igrači se pitaju ko šta tu, gde i ostalo. Meni je malo nevjerojatno da mi ti kažeš da je to tako u većini ekipa. To je tako u većini ekipa. Jel si ti imao te situacije sa igračima ili već? Kao kako da, je? Pa to da neko nešto hoće da menja ili neko nešto hoće da ne. Nije do njega uopšte. Šta ti tu... Ne. U ekstremu, Renegades, 100 Thieves, sve uvek bilo na nivou gde, ono, retko smo mi menjali igrač. Menjali smo igrač, promenili smo Nafa, kad smo morali... Ne, ali dobro, to nešto role ili nešto... Role obično se dešava ako je baš nam loše ide i onda ja sednem i razgovaram s nekim da vidim zašto se to dešava, zašto nam loše ide, da vidim zašto je... Znaš, ovaj nesrećan u toj roli. Postoji neka situacija da ti, jednostavno, taj čovjek jedan mora da igra tu rolu. Razumeš? Jer ti ne možeš svih pet ljudi da igraju sve najbolje role. Ne možeš, meni je ovaj igrač koji mi bolje odgovara u mom sistemu i doneće mi više u toj roli nego kad bi tebe stavio tu. Ako ne možeš ti ovu tvoju, opet mora da budeš nemilosredan. Znači, ako, jel ne možeš da mi izneseš? Ako misliš da ne možeš da mi izneseš, ako misliš da ti je prirodnije da ti budeš u ovoj ulozi, hvala lepo. Imam 500 još ljudi koji će da mi uigraju tu ulogu. Hvala Bogu, pa imaš neverovatan broj igrača sa talentom. Koji možda ih izvučeš za jeftine pare, rekao ti onaj Zak, je li tako? Jeftino ima talenta svuda, za bilo koju rolu. Pogotovo sad ovi klinci. Da ne pričam o tome da ono što smo mi ono učili po godinu dana, ovi klinci nauče za 3 mjeseca. Zbog svih tih stvari na YouTube-u, na ovim softverima, na ovim serverima, na ovim svim živim što se dešava trenutno, za 3 mjeseca nauče ljudi što su učili za godinu dana. Pa naći igrača koji će mi odgovarati u toj roli, je li tako? Znači sad ja tu nešto ono, preispitujem ceo sistem zato što jedan lik ne može kao da iznese tu neku ulogu, pa na šta to liči? Šta će se desiti? Za mjesec dana će ovaj drugi da mi kaže, u jebate, kad smo promenili ovo, ne mogu više kao ja igram ovo, znaš?
Ajde da ono promenimo. No, moralo se desi. Prosto je moralo se desi. Jedno. Dobro, a, ajde kada već pričamo to o treningima i sve, mene zanima tvoje mišljenje, pa tamo i da krenemo u Keln. Ajde. Jer je vreme, možda malo kasnimo, ali Nestor je sada trener Tailua. Dobro. A ti si radio sa njim, mislim, znate ste uvek, igrali ste zajedno, pa si ti njemu bio trener, pa je on sada bio tebi asistent. Jeste. Sada radi solo u Tailu, a negde je, rekao bih, sličan, pa ne rizik, ali sličan, ti si preuzeo Australijance, on je, ima malo teži, rekao bih, zadatak i trenira kinesku ekipu, koja je velika organizacija opet. Teško, ali ajde. Kako šta teško? Ima dugoročno, ima legacy, ali nije velika organizacija. Pa dobro, za njih je tamo velik, mislim, pa, Tailu je najveća kineska. Na azijskom marketu jeste, ali pa, mislim, generalno, ono, da, dobro, znam šta će kaži. Šta misliš, hoće li uspeti? Recimo, ne, to mu je bila pravi potez. Nestoru je to bio možda idealan potez. Zato što nisi mogao da očekuješ Nestora da ode u, ne znam, Mouse Sports ili u negde, tako. Jednostavno nije. A dobro, ali opet je izazov u smislu koliko je realno da, na primjer, Tailu uđe u šta? U Keln. Pa, nerealno je dosta. Pa, nerealno. Nerealno je dosta zato što prvo nisu imali dovoljno vremena ili jesu, ne znam, ne znam šta da pomislim. Znam da su imali probleme ovde sad sa koronom jel? I, ovaj, i to je situacija, ali opet Nestor mu je, ja pričam samo o Nestoru kao pojedincu. Savršena mu je to i, ono, stvar koja je mogla mu se dogoditi u životu ako hoće da ide tim putem, tako kao trener. Zato što je im dobio organizaciju koja nema neke sad ogromne očekivanja da budu oni neki broj jedan ili nešto, ali opet respektabilna organizacija koja se očekuje da ide na major, ima taj region tamo gde može da se progura do majora, gde može da napravi nešto, hvala Bogu, videli smo na majoru da opet underdog ekipe imaju dosta uspeha, dosta puta. Tako. Sad on treba da zapne i uradi taj posao. Kakvu su kompoziciju igrača, ima pojma, nemam. Vidio sam ga na kratko pre neki dan, nisam stigao da pričam mnogo s njim. I sad ono, i on je rekao, nije mi lako, ali to je poenta cele priče, ne može ti bude lako, sad ćeš da ti bude lako i da budeš prvi na svetu. Ne može, mora da ti bude napor. I ovaj, jednostavno je tako, znaš. I odlično mu je to je odskočna daska u neku ruku, znaš, da bude neka manja ekipa, da mu postigne neki veliki rezultat. Pa šta god se desi posle tom ekipa, on će kaže, ok, ja sam dosta ovde naučio, sad možda mogu, možda mi je prilika da pređem neki sledeći nivo, možda dobijem neku tier 2 ekipu koja je, znaš, ono, kontender za nešto, na primjer. Znaš. I ovaj, za njega je to odlično. Za Aziju, za Tailu, isto možda bude dobro jer Nestor je naučio dosta stvari dok je bio sa mnom, jel? I oko taktičkih stvari, i oko ovo kako voditi vežbanje, šta mu sad treba, šta i kako. I on ima svoje neke, naravno, ono, ideje i svoj neki stil. I ovaj, dobar je s ljudima, on gotive ga ljudi generalno. I ovaj, možda bude dobro. Sad, da će da uspe, ne znam, vidjet ćemo. Nisu dobro počeli. Boga mi imaju težak, poprilično raspored na Kelmu. Vidao sam igri protiv Vitality, to je automatski problem. Posle toga ne znam nijako. Posle toga je loši iz duela Mibr, Movistar Riders i to je jako. A Movistar Riders su igrali na egal jednom, dobili su ih mapu pa su izgubili sledeće dve. A Mibr eventualno mogu da dobije, ali opet nije to dovoljno naš. Ne znam da li možemo da pokažemo ovaj bracket za play-in. Dakle, pre samo Kelna počinje play-in turnir gde ima 16 ekipa i od kojih će 8 jel te, da se nađe na glavnom turniru. I sad tu ima dobrih imena, tipa Heroic, tipa, pa, Mouse realno mora da stigne do samog Kelna. Mora, pa ne mora ništa. Ne mora ništa. Pa vidi, kad hoćeš da ti pročitam sve ekipe pa da vidiš da mora. Dobro, tu je neki order. Pa tako je, tu je neki order, tu je i neki... Order je bivši Renegade. Mislim, nije to toliko loše. Dobro, ajde. A tu je Complexity, tu je Spirit bez Dextera, tu je Zero Zero Nation. U novi Zero Zero Nation. Tako je. Tu je Pain protiv kojeg oni igraju. Doduše Pain kojeg sam ja očekio više još na majoru, ali... A džabe kad su gubili safe problem. Očigledno. A, tu je ko dajde tih diskutabilnih ekipa Tailu? Sprout. Ja ne znam šta od Sprouta. Ja da čekam da vidim. Ma ništa. Ali su ti, ono. Ja ne znam šta su... Razvona oni... ekipa za Big. Ceniš, a? A Big Academy, samo drugi... Ovaj... Samo drugo ime. Imaju dve ove akademije. Dobro. Ovo... I oni 15 igrača koji iđi. Skoro. Imaju 16. Imaju Big, imaju Sprout, imaju Big Academy. Sve imaju. Dobro, možda nađu nekog snajpera koji može da igra na lanu. Ja bih rekao da u ovom, ovde na Mouse mora biti top 8. Ne mora. Pogotovo zato što je to LAN i sad vidio si Mouse kako igra. Ove sezone su oni, šta se s njima, mislim, cela ta priča oko Mouse, MBK je katastrofa. Opet,
Ja razumem. Pazi, Malođe je odradio dobar posao. Oni su doveli trenera iz akademije tima koji je odradio solidan posao. Sa dva akademije igrača. Sa dva, sa i dobro, uzeo jedan, on Torži je bio samo tu i posao doveli ovog. Ali, napravili su do potez. Ja sam razgovarao s Malođom u decembru, januaru, kad je ono bilo. I oni kao, ok, daćemo šansu, ćemo damo šansu ovom Sajkonu, zašto je odradio dobar posao, damo ono, i to je sasvim na mestu, tako treba da funkcioniš organizacija, kao što je u... Sećate se sa Guardiolom, je li tako? On je bio Barcelona B, vamo tamo, automatski su ga promovisali u glavni tim 2008-2009. Koje je ono bilo, i lik, evo ti sad je, tako. Mislim, ono, propao opet. Ali, ne, on, mislim, ima, ono, jedan od vrhunskih trenera, ne, bez šala. Ali, ovaj, dobar potez su uradili, stvarno jesu. Znači, doveli su njega, ali on napravio katastrofa potez. Zato što je doveo odmah tog JDC-a, postao ono Katovica kad je ovaj igrao kao stand-in, izbacili su NBK-a i ostali su bukvalno bez ikakvog ono što se kaže leadershipa. Znači, ništa. Pogledaš tih pet igrača, ko je vođa tu? Dexter. Dexter. Ne, mislim, ne onaj koji proziva taktike na freestyle, nego ko je vođa tu? Ko je lice tu ekipe? Nikola. Pa, Frozen. Frozen je lice ekipe Mavs. Frozen, pa. Jesi ga vidio nekada priča, bilo šta? Dobro. Znači, nema figure uopšte nikakve tu. Dobro, i to sam vidio da si ti bio poprilično ono, zatečen svi su tom bili. Odlukom. Znači, ne postoji figura tamo koja vodi tu ekipu u neke, da kažeš, ono, borbe, jel? Oni su sad verovatno vežbali vamo tamo. Bimas čovjek je kao duh. Duh. Na serveru i van servera. Nigde ih nema, ništa se ne dešava s njima. I šta da očekuješ? Jer to je ekipa, Malo je ekipa koja očekuje uvek neke dobre rezultate. No. I sa Kariganom su imali one titule i pre toga su bili dobri kad je igrao Chris J i ono. Bili su opet uvek Oscar kad je bio, bili su naporni, stalno su bili naporni. Sad, duhovi, ništa. Jer može ta ekipa koja da dođe do polufinala nečega? Dobro, šta misliš, da li Big nakon ove titule, znam da se selimo sa online na LAN, opet da li Big može da stigne do Kelna? Može da stigne do Kelna definitivno. Da, može da stigne do play-offa. Videli smo i slabiji Big koji je došli koji igra finale Kelna, tako? Dobro, jeste. Slabija ekipa Biga igra finale Kelna sa Smujom i sa Gobom. Tako je, tako jeste. Jeste. Aj, realno slabija ekipa koja igra tad Nex i... Ne, da li je bio Tizijan tada tu? Nije. Moguće da je bio. Nije ni bitno. Ta ekipa igrala finale. Dobro, ali je manje dobrih ekipa bilo tada. Jeste, ali oni su bili dosta slabije ekipa. Yes, yes. Ali tako da je nešto proporcionalno manje više izbalansirano. I ovaj... Da li mogu? Mogu. Da li mogu do play-offa? Realno za sam turnir bilo dobro jer pretpostavljam da će najviše navijača biti upravo za njih. Ma bit će navijača bez problema, ali zato što nije bilo od 2019. Tako ona je nerealna. I ovaj... Bilo bi super za turnir. Ja mislim da mogu do glavnog turnira, do play-offa će im trebati malo sreće. I treba će im Searson da igra od kuće. Ako mogu da ga povežem nekako. Ali da, mislim, nije nemoguće. Dobro. Dobro, i vraća se Faven sada, ne, valjda. O, to je super, da ne prođu. Nemaš neko visoko mišljenje o Faven. Ne, očekivao sam više. Očekivao sam što su oni njega predstavili. Dobro, ali u posljednje vreme je krenuo da igra bolje. Pa sad šta, zašto je, zašto nije igrao uopšte? Ne, pre nego što nije igrao. Ne znam. Nije bio loš. Pitali smo Gobea juče. Šta, jel se u vazduhu ideja Kito da se vrati neko da tu nešto kaže da jeste. Što je bilo super iskreno, razumeš. Su oni odigrali ovako online sa njim da je on igrao dobro, šta će da urade, ali to je opet sad, sad tu je problem trenera. Big, ako je dao njemu ono, što se kaže, uzde, jel, da ovaj, vodi to sve, sad je on u opasnom problemu. Ja ne bih volio da sam u njegovoj koži. Zato što ti sad ne znaš šta da misliš. Nisi osvojio online turnir, pobedio si Face 2 put, pobedio si Cloud9, osvojio si turnir, opasan turnir, ne zobiš što je online, opasne ekipe, lova, sve cool, tako. Sa stand-inom, koga si kickovo, šta da radiš sad u off-sezoni? Koji potez da napraviš za 6 mjeseci od danas ako si 4 puta zadnjina od 6 turnira, da neće da bude ono, jaoj, opet ću dobijem otkaz. Znaš. Dobro, mislim da Gobi ne može dobiti otkaz. Pa dobro, pa može, mislim može dobiti otkaz, može da bude prekomandovan u, ne znam, Tetris igra. Ali, ovo ću ti kažem, da je mnogo u nezavidnoj situaciji sad. Jeste, slatke su muke donekle da on može da je osvojio turnir. On je legenda čovjek, stvarno zna igricu, sve ono. Dosta, koliko je on puta doveo igricu na neku novu metu, na neku novu foru, neverovatno. Tako. Ali sad mu je situacija krajnje, ono, ja bi je izbegao da kad bi mogao. Dalje. Dalje. Je,
Ajde, kad smo kod tog play-in turnira, zanima me šta misliš o ovom Herojku sada, pošto su opet promenili. I sviđa mi se što su promenili. I meni sviđa što su promenili. Ne znam za ovaj Jabi ili Džabi ili kako god hoćeš da ga nazoveš. Ni, meni nemam... svojke priča kako ga na Faceitu stano lupa, ali... A igrali smo zajedno. ne, ali mislim... Njim sam ga i lupao. A, mislim, da. Ali još ti kažem, ne znam kako će se uklopiti u njihov sistem, jer oni igraju dosta onako loos, onako reaktivan kanter. Da li to njemu se sviđa ili ne, to ćemo da vidimo sad. Sviđa mi se što su napravili promjene, jer oni su ekipa koja očekuje da osvoji stvari sad. Yes. Znači, oni su sad u tom mentalitetu, prešli su na te nivoe i sad ćemo vidjeti šta će bude. Znači. A realno je Refresh bio najslabija karika. A i povlače na dobre poteze. Refresh kupio sebi 6 mjeseci, onih 1 na 5. Yes. kupio 6 plata sa 1, sa 5 fragova. I to online fragova, da. Tako beš? Jeste, to je bilo online. Dobro, biš majstor čovjek. A, meni se sviđa što je Heroic menjao, jer ovo opet pokazuje, oni nemaju nužno loše rezultate trenutno, igrali su polufinale majora. Ali tako. Žele bolje. Jer... Ali hoće bolje. Tako i meni je skroz cool što je Heroic menjao, iako ne mogu nešto baš da ih svarim ovako kao ekipu. A, šta se dešava sa Outsidersima, ti znaš nešto, jel su oni ekipa uopšte više ili jesu ili pa, nisu? Jel... Mislim, doveli su dva igrača što znači da planiraju da nešto urade. Problem koji ja vidim tu je prvo što, koga će oni da predstavljaju? Tačno. Šta oni rade sad? Outsiders, mislim, šta je to? To je kao šta, jel dobio je plate oni? Jel su raskinuti ugovori, jel su na prodaju, jel znaš? I to će ja mislim da se odgovori u off-sezonu. No. To mora se odgovori u off-sezonu, jer ja da sam James, bilo bi ekipa koja bi ga tražila, tako. Jel? Pa bilo bi, sigurno. No. Mislim, bilo bi, sigurno. Neke ekipe. Sad sam koja, ali neka. ali bilo bi. Neka ga uzme, jer je OG. Ako priča engleski. James-a. Što da ne? Svojke ga baš ne ceni uopšte. Pa nije da ga ne ceni uopšte. James je odličan. James je odličan. Jeste da on naviko da igra, mislim to što od njega mi se okrećemo stalno prema onome James Time, razumiješ da on save-uje da ovo, ali on je izuzetno ima veliki impact. Ti kad pogledaš njegove demoje i kako on otvara runde, to je sve ono hiruški precisno. Znači nije on uopšte za šalu. Sad što igraju ovako kako igraju, to je bukvalno ono, dođe mi da povraća. Ceo dan. Svaki dan. Ali ovaj, ne znači uopšte da on nije dobar igrač, on je strašan igrač, strašan igrač. Tako da pitanje što možete... Dobro, vremena nam ponestaje, malo ćemo samo još dokradamo, vidim i produkcija pokazuje na sad. Da zaokružimo Kellen Kastade, šta ti misliš, ko je najveći favorit pred Kellen? Faze. Ne Navi. Pa te sam kažem Faze pa Navi i onda svi ostali. Ja bih volao G2 da se dokopa titule posle 185 godina. Pa zapravo nikad. Ne, mislim nikad. Ne, ja sam mislim na G2 kao organizaciju. G2 kao organizaciju nisu uzeli, nisu prvi na turniru koliko, 2-3 godine? 3 godine. 3 godine, da. Ja mislim to da, je tako viš... ono peče, znači da sam ja opet u G2 neki taj oselot ili to peče, razumeš, ipak je kanter majka svih kompetitiv sportova. Ti hoćeš tu titule, svi hoće tu titule, to je neka specijalna vrsta trofeja, bilo kog, samo da je u kanteru, tako. Oni nemaju 3 godine. Ja bih volio njih. Volio bi Nikola konačno da ono ima da sedi ovako ko jako nastavi. Boga mi paklena grupa sad kad vidim. Ali teško će biti, teško će biti. Pazi, samo u grupnoj fazi, ok, ne znamo ko će doći iz play-ina, ali 4 ekipe koje su tu su Navi, NiP, G2 i NC. Pa dobro, ali su oni imali sada slobodno da opet spremem nešto. Pa imali su slobodno. Pa da, ali kad pogledaš nas... i posle pro lige pa su došli na major i... I to je tačno. A pazi sad, naspram druge grupe. FaZe, Liquid, Cloud9 i Furia. Pa dobro. Druga grupa je teža. Daj, ne znam. Druga grupa je... Druga grupa vam je teža od Navi, NiP, G2 i NC. A što ti... Imaš Navi, G2 i NC. Ti ceniš taj NiP, ne razumijem. Imaš Navi, G2 i NC, to je dovoljno. To je... Tri ekipe su teže od ove 4. Pa ne znam, meni je, vrate, Liquid, NC, 50-50. Liquid, NC, 50-50. Daj, ti se šališ. Mogu da ti stavim opkladu ovde sad na sto ako ću. Ja želim da, evo, hoćeš se opredimo ako budu igrali u Kelnu. Ajde. NC će da razlupa Liquid. Ajde. Nema šanse ajde. Da ih razlupa, možda ih pobjede, ali baš da ih razlupaju. NC Liquid. Dobit će ih. Ja sam zbunjen. Pa ne kažem da će Liquid pobediti, ali baš da ih razlupaju. Liquid igra sa Jekinderom, koji će, bit će u modu koji ono... U phase osvajanje Katovica bez modu. Bez pritiska uopšte, oni će igrati samo da završe sezonu. Ti kad oslobodiš pritiska jednog Eliža i Jekindara, i onog Osija koji je naporan do zla boga,
Na etratu neće morati mnogo, taj buff koji te ekipe dobiju u tom modu gde oni ne moraju da brinu o rezultatu je težak da se boriš tim. Jer ti će, probaj da, kao NC da se pripremiš za Liquid. Šta će pripremiš? Šta ćeš ti tačno njih da antistratuješ? Vidi, dobra stvar je što NC i Liquid neće igrati u Kelnu, pošto bi to podrazumevalo da Liquid prođu playoff. To se neće desiti. A dobro, ja mislim, ja sam evo, koliko god ljudi da gleda, ja ću da ovde da kažem da ono da mogu spremati se da se opkladim na Liquid. Uf, zakuvala se. Evo ruke, evo vidi se na kameri. Dakle, nema šanse da Liquid pobedi NC. Okej. Okay. Imaćemo klip iz ovoga, šta? Ima i toga. Veljo, ko je favorit u Kelnu? FaZe. I ti kažeš isto? Pa, najveći problem je bio kada se završio taj posljednji turnir koji su oni igrali sa SDY-em misleći na Navi. Oni su rekli, nadamo se da će SDY igrati naredni turnir s nama, ne znamo šta se dešava. Tako da je meni veliki opet znak pitanja. I oni čekaju kraj sezone. Da. Koliko će stvari da se desi u ovoj off sezoni da vi niste svesni? A opet FaZe-u je odlična prilika da se priđe to. Sve znam. Sve znaš. Sve znam. Pa šta si? Pa sad ti problem da smo proveli ovdje, šta znaš? Dobro, doći će opet. Šta? Doći će opet. I to opet. Obaveze dozvole, naravno. Tako je. Ako ga ne ukrade neki kompleks ti kaže, idemo. Da. Nema tih para koje mogu da ponude za zato. A dobro, to možda treniraš ovih peta nekih. Sorry, možda ima para to. Dobro, ja mislim da nam vreme ističe, ali ima vremena malo pozabavimo one igrice da odigramo. Realno, ajde, porazgovarat ću ja sa doktorom direktorom. Ima igrica, izbacio Blast i možete svi da je odigrate na... Je li spremno? Uopšte, izgasio. Ima spremno na Blast, ne znam kako se tačno zove. Ali zanimljivo, ja sam odigrao danas, tako da znam već odgovor, ali vas dvojice ćete igrati. Dakle, treba pogoditi igrača. Samo kucaš ime igrača. Kasade, dobijaš onda tragove, možeš da polako sužavaš izbor. Dakle, reci ime igrača. Bilo kog? Bilo kog. Treba pogodimo koji je igrač zadat. Imate 8 pokušaja. Mogu da kažem Šuš, na primjer. Možeš. Ajde. To ti je SJ u SH. I šta kaže? Ja ne vidim na ekranu. Ti nisi ukucao Šuš, to mogu da vidim. Pošto, a ne, evo ga. Dakle, iz Evrope, to je ovo što ti žuto, najpoznatiji je sa Kalašem i ima manje od 23 godine. I ima više od 2 majora, Veljo. Sad ti, Veljo. I ne igra u Heroiku. I nije Šuš, to je logično. Nije Šuš. Dakle, Rifler, mlađi je, ima više od 2 majora i negde iz Evrope. Više od 2 ili 2 ili više? Više od 2. Više od 2. To ti tamo piše. Negde iz Evrope. Čekaj, negde iz Evrope, ovo što kao zastava Danska je... Ja sam pogrešio, mislim da je iz iste države, ali zapravo kad staviš miš, piše sa istog kontinenta. Nije to baš najbolje napravljeno, moram priznati. Ajde, Veljo. Razmišljam ko može da bude toliko mlada da je bio na više od 2 majora. To je i mene kočilo. Jel imaš kaske ti neku ideju, pošto sam ja trenutno... Nije magisk, to znam. On je stari. Nije bit, jer je bit bio na 2 majora samo. Ne znam ja. Nije. Ispod 23 godine. Ček. Navio svoj samo jedan major, tako da. Ne, ali ovo je titule, nego appearance, da, koliko puta je igro na međuru. Koliko puta je igro na međuru? Igro je više od 2 puta, ima manje od 20 i koliko šutu još ima? 22, 23, što piše. Ajde, lupite neko igro, bit će vam lakše. Aj, jo, vidi ga. Big brain Veljko Karanović, a? Samo ću da kažem da ja nisam ni pogodio. Ljudi, jel imate neku jaču igricu, šta je ovo? Dakle, adresa je koja... Ne, dobra je stvar. Ja pretpostavljam da će menjati odgovore, to je zadavati igrače na... Za 6 sati je sledeći. E, pa eto. Dakle, možete na... Kako ide adresa? S obzirom da su naši partneri, jel? Blast? Blast.tv. Odete tamo i možete i vi da si igrate. Kasade, hvala ti što si bio. Vidjet ćemo, dođe ta off-sezona, pa da vidimo šta će biti posle off-sezone. Možemo i, znaš kako, i tokom off-sezone ja ću biti tu da napravimo nešto, da možemo da komentarišemo te neke oteze i što se dešava. Da, off-season moves. Može, dakle, negde posle Kelna onda. Taman kada NC bude razlupao Liquid. Da završimo sa tim. Kel nam počinje u utorak upravo sa tim play-in turnirom, pa da vidimo ko će uopšte imati priliku da igra na glavnom žrebu, a ko će imati priliku da igra u Lanxess Areni. Hvala vam što ste pratili Link podcast još jednom. S vama su bili Velja, Svojke i Kasat.